Pozdrav za sve vas koji nas pratite i gledate. Današnja emisija je mesečna januarska prognoza. Emisiju započinjemo sa aktualnim znakom na nebu. U pitanju su osobe rođene u znaku Jarca.
Krećemo prvo sa dešavanjima na poslovnom planu. Mi ćemo da podelimo ovde događaje na period do 24. januara i na period od 24. januara do kraja meseca. U periodu do 24. januara energija na poslovnom planu jarčevima dolazi iz onih okolnosti koje povezujemo sa nekim psihološkim suzdržanim aktivnostima. Nije da u takvim okolnostima nema produktivnosti i da nema rezultata, ali ćete primetiti po prirodi ponašanja i po spoljašnjim okolnostima da stvari teže, da se odvijaju malo sporije, da neke okolnosti prosto treba im malo više vremena da sazreju, da se sklope, da se uklope, da vi određene balanse napravite između vas i ljudi sa kojima sarađujete. 11. januar je specifičan po tome što priroda tih poslovnih okolnosti pruža vam mogućnost u vidu nekog, nazovimo tako, opravdanja u vezi sa stvarima, bilo da vi negde malo kasnite i prolongirate određene događaje, bilo da se prema vama nešto događa upravo u tom nekom sporijem ritmu, zato što će odnos između planete Neptun i Mars biti takvog kvaliteta da se prosto stvara određena vrsta pomoći, bilo sa vaše strane, bilo sa strane drugih ljudi, u smislu nekog razumevanja, u smislu nekog blagog prolongiranja. Naravno da su to okolnosti koje ponekad izazovu i sa jedne i sa druge strane nešto zbog čega bi trebalo pojačati, intenzivirati malo neke stvari, ali ćemo za taj 11. januar gledat ćemo taj moment kao nešto što pomaže i jednoj i drugoj strani da sačekaju dok se ne premoste neke okolnosti, a taj moment nastaje 24. januara kada u vaše prvo astrološko polje ulazi planeta posla. Tada je priroda vašeg bića usred sređenija, intenzivnija, konkretnija, laknuće i vama i ljudima sa kojima sarađujete. Što se tiče finansijskog i materijalnog plana, mi ćemo tu da istaknemo 3 pozicije koje su značajne. Prva dolazi sa sredom, 5. januarom, na nebu se formira odnos između retrogradne Venere iz vašeg znaka i pozicije Neptuna. Sve je to prikazano u vidu kvaliteta gde vi zbog ovakve malopređašnje pozicije posla, vi u stvari na neki način opravdavate, tražite način da neki kvalitet nadomestite tako što ćete biti malo posvećeniji, pokušat ćete da budete malo konkretniji, malo izražajniji, ali ćemo reći da je priroda te materializacije i tih nekih finansija, tih događaja, nešto zbog čega trudite se da ipak malo iskompenzujete, da malo ulepšate stvar, da malo podignete neku atmosferu. Rekli bismo da je to više moment snalažljivosti. Ne možete baš biti potpuno opušteni. Sa 9. januarom događa se odnos između pozicije Sunca i retrogradne takođe Venere, sve u vašem prvom astrološkom polju. Tu već negde ste uhvatili određeni kvalitet, uhvatili ste određenu vrednost sa kojom možete da istaknete sebe, ali priroda vaših aktivnosti fizičkih i dalje je nedovoljno snažna da biste mogli da budete potpuno mirni. U svakom slučaju događa se finansijska realizacija, naravno nedovoljna, a sa datumom 29. januarom, kada tranzitna pozicija vrednosti i kvaliteta krene pravilnim hodom, tada će umeđu vremenu i pozicija volje, snage i upornosti ući u vaše prirodno prvo astrološko polje i možete računati da se konačno kvaliteti i vrednosti koje nosite unutar svog karaktera pod uticajem ove podrške Marsa dovode na onaj nivo da vam nije neprijatno zbog razlike, bez obzira da li drugi ljudi primećuju ili ne, ali vi znate da je bilo odsustvo negde energije u onome što trebate drugim ljudima da predočite, predstavite u vidu nekog proizvoda, kvaliteta. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, takođe ovaj malopređašnji datum, sreda 5. januar i ova retrogradna pozicija Venere u odnosu sa Neptunom stvara jednu situaciju kroz emotivne i ljubavne odnose gde je priroda vašeg bića takva da pružate, da dajete. Sada
vidi se da priroda onoga što pružate je i neka situacija gde vi ipak ne razmišljajući mnogo o onome što pružate i što dajete i čak ni ne vidite ni povratnu reakciju u celoj toj situaciji, ponekad to prođe tako prosto kao jedan izražaj, ali desi se da na prirodu tog nekog vašeg impulsa usfali vam reakcije. Savet svim jarčevima oko 5. januara vaše je da prosto date i pružite iz sebe ono što spontano proizilazi, a reakcija je nešto o čemu ne bi trebalo da razmišljate, barem oko tog 5. januara. Da bi oko 9. januara odnos između Sunca i ove retrogradne Venere pojačao određen kvalitet. Tu već nekako ste sami sa sobom malo stabilniji, ne fali vam neke interakcije, ali prosto tu sad već možete da osetite kako da negde uspostavite kvalitetniju relaciju između vas i vama dragih osoba. A sa datumom 29. januarom, kada tranzitna pozicija kvaliteta, vrednosti i svega što govori o harmoniji krene direktnim hodom sa već ovom novopredošlom pozicijom Marsa u vašem prirodnom polju karaktera, možemo reći da je priroda vašeg bića sada krenula da bude malo intenzivnija, jača, izražajnija. Sve se zapravo svodi negde na prirodu vašeg, svo vreme se tokom januara meseca nešto svodi na prirodu vašeg karaktera, ali ste krajem meseca sa mnogo jačim samopouzdanjem, sa mnogo jačom energijom i sami imate mnogo više nekih unutrašnjih motiva i rekao bih da će kraj meseca biće prihvatljiviji i za vas i za osobe sa kojima uspostavljate kontakt. Kada je zdravstveni segment u pitanju, tu bi trebalo da obratite pažnju na 3 perioda. Prvi je onaj koji se događa u nedelju 16. januara, egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona, sve u okviru vašeg karaktera, sve u okviru vaše ličnosti. Često deo tela na koji trebate da obratite pažnju je glava. Moguće su vrlo intenzivne i jake energije u predelu čela, u predelu glave, oči su dosta izražene. Da li je u pitanju nešto što zadržavate u sebi, što nedovoljno možete da izrazite, ili su u pitanju neke stvari koje vam se u tom periodu događaju. Često su neka vrsta kolapsa zbog određene vrste neke, da kažemo, dosta jake angažovanosti, ali s obzirom da vam je Mars u prirodnom 12. astrološkom polju, pre bih rekao da je neka vrsta brige, pre bih rekao da je nešto što znate da ne funkcioniše dovoljno dobro, a pretpostavljate kako bi stvari izgledale drugačije da su okolnosti malo više na vašoj strani. Znači, malo manje brige oko 16. januara. 29. januar, opet dosta slična situacija, samo je ovoga puta u pitanju retrogradni Merkur u egzaktnoj konjunkciji sa Plutonom, sve u okviru prvog astrološkog polja. Vidi se da priroda vašeg karaktera se, da kažemo, lomi. Da li da neke stvari kažete, da li da ne uradite. Ima i nekih afektivnih, iznenadnih ponašanja. Ima posle osjećaja krivice i nekog nezadovoljstva zbog onoga što ste uradili, a znate da nije bilo savršeno ili nije ispalo dovoljno dobro. U svakom slučaju, opet je glava taj deo tela koji ispašta tenzija, napetost, sve što se dešava u nekoj brzini, mnogo bi lakše i jednostavnije prolazilo na tom zdravstvenom planu da niste toliko uznemireni. I pozicija koja se dešava dan posle toga, 30. januar, odnos između Sunca u kvadratu sa Uranom, sve se dešava u vašem prirodnom drugom astrološkom polju. Kao deo tela često izražavamo tu vrat, ali ćemo reći da ono što je vama značajno na nekom egzistencijalnom planu ili vi u nekoj situaciji koja je tu negde na domak nekog vašeg uključivanja u tu situaciju, samo savjet negde jarčevima da neće vam se
izmaći ta okolnost da nečemu prisustvujete, ali vodite malo negde računa. Ova priroda Urana dosta ima, da kažemo, jake prohteve u vezi sa nekim vašim aktivnostima, a priroda vašeg, da kažemo, delovanja kao da niste dovoljno svesni šta i kako trebate da ovde aktivirate. Može vam usfaliti neke energije, može vam usfaliti neke, da kažemo, malo bolje organizovanosti. Odnos između nekih ideja i vizija i funkcionisanja na praktičnom planu može se pokazati kao neka vrsta raskoraka u proceni. Može se dogoditi da vam malo ponedostaje daha, da osjećate da vam je usfalilo kondicije u vezi sa onim što trebate da činite. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Jarca. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Vodolije i njihova mesečna januarska prognoza. Krećemo prvo sa poslovnim dešavanjima. Podelit ćemo period na deo do 24. januara i taj poslednja nedelja januara kao jedan novi kvalitet u poslovnim okolnostima. Ovaj deo do 24. januara opisan je sa suštinom koja Vodolijama odgovara, zato što je priroda njihovog bića tada dosta okrenuta tim situacijama koje su tog iznenadnog, neočekivanog delovanja, neočekivane okolnosti, neočekivane prilike, mogućnosti se tu rađaju. Priroda vaše aktivnosti tada se dosta dobro usklađuje, dosta dobro shvatate da se te prilike koje se dešavaju, da su baš nekako stvorene po onom senzibilitetu kako kada vi ste u takvim situacijama nekako se najbolje osjećate. Sve se odvija ipak sa simbolikom dinamičnosti i ubrzanja, ima, da kažemo, kvaliteta i ima onoga što drugi ljudi ne mogu u takvim situacijama da postignu, da se organizuju, reorganizuju, a priroda vaših aktivnosti tada je dobra i za privatne aktivnosti, ali i za ono što drugim ljudima i tekako puno znači, jer vi u takvim situacijama bolje razumete šta je potrebno da se uradi. Mi ćemo samo tu istaknuti u tom prvom delu vezano za te poslovne aktivnosti datum utorak 11. januar, tada se potvrđuje i vama lično, a drugim ljudima pogotovo, da su upravo ove malopomenute neočekivane aktivnosti dovele dotle da preko pozicije odnosa planete Mars i pozicije Neptuna koji je vezan za vaše drugo astrološko polje, da ste ili ostvarili ili bili na domak nekog rezultata koji više govori o nekom mnogo značajnijem kvalitetu koji tek predstoji možda da bude u fazi nekog razvoja i motiva budućih poslovnih događaja. Ne mora da se dogodi samo važna materializacija, imate određene događaje koje ste aktivirali sami ili zajedno sa određenim ljudima, a to je otvorilo nove potencijale u poslu. Kada se dogodi datum ponedeljak 24. januar, ljudi rođeni u znaku Vodolije prelaze u poslovnim okolnostima u onu vrstu faze koja traži malo odmereniji moment. Niste vi uopšte toliko pasivni, nego ste shvatili da priroda nekih kvaliteta aktiviranih do 24. januara traži jedan sada novi pristup. Kada je u pitanju finansijski i materijalni plan, tu ćemo da istaknemo prvo datum, sreda 5. januar. Na nebu će se dogoditi odnos između tranzitne retrogradne Venere i Neptuna. To je jedna situacija u kojoj određeni kvaliteti i vrednosti za Vodolije koje su na pravi način aktivirale poslovnu energiju od inače 13. decembra pa sve do 24. januara, svesni ste da određeni rezultati nisu možda toliko istaknuti i toliko su u prvom planu da sada taj rezultat svima je, ono što se kaže, ispred očiju. Vi shvatate da priroda kvaliteta i vrednosti može da dolazi i sa blagim zakašnjenjem, ali
ali vi ovde mnogo više prepoznajete određene vrednosti koje moraju biti u nekoj vrsti inkubacije, razrade. Svesni ste da postoji događaj koji vremenom može postati daleko vredniji nego kako se trenutno manifestuje, da bi sa datumom nedelja 9. januar kroz ovu egzaktnu konjunkciju Sunca i retrogradnog Merkura priču o kvalitetu i o vrednostima shvatili da razvijate na nivou koji i vi sami shvatate da jeste donekle i neka neizvesna priča, ali nema nikoga sa strane da ugrožava prirodu tog kvaliteta i tih vrednosti, tako da verujete u te stvari koje treba da se izrealizuju. Na neki način su i jedna vrsta vašeg ličnog rada na sebi i procesa koji vam znači i zbog nekih drugih unutrašnjih momenata, ne samo kao materializacija i neki spoljašnji, znači rezultat. Da bi sa datumom 29. januarom, kada planeta vrednosti i kvaliteta krene direktnim hodom sa sve ovom novopridošlom pozicijom Marsa u tom vašem 12. astrološkom polju, dobijate jednu vrstu podrške u vezi sa stvarima koje opet i dalje nisu još toliko izražene, nisu toliko istaknute u fizičkom domenu, ali vi ste svesni da priroda tih procesa vredna je nekog čekanja, vredna je neke kultivacije i zato sve što je vezano za materijalni nivo tokom januara meseca, ali da znate, propratit će vas i kroz čitav februar mesec. To su okolnosti koje ipak traže duži proces pripreme da bi određeni kvalitet profunkcionisao onako kako bi svi želeli da čuju, a to je moment koji startuje sa početkom marta meseca. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, prvo ćemo da istaknemo ovu sredu 5. januar i odnos između retrogradne Venere i Neptuna. Vodolijama taj odnos funkcioniše kroz situaciju gde nemate neka posebna očekivanja, samo onaj vid kvaliteta koji već negde i postoji u prirodi odnosa između vas i vama bitnih i važnih osoba. Čak nemate nekih ni posebnih zahteva, ali dogodi se da priroda ovog kvaliteta i vrednosti iz polja duhovnih i podsvesnih stanja, kao i pozicija nečega što jasno govori o kvalitetu onog odnosa koji se na kraju prikaže kao neko iznenađenje, kao nešto što vas poprilično nadahne, prilično vam znači taj trenutak koji po svojoj vrednosti je tako specifičan jer dolazi kao istinski dokaz da niko ništa nije planirao, ali se potvrdio taj kvalitet odnosa između vas i ljudi do kojih vam je stalo. Sa datumom 9. januarom se pojavi na unutrašnjem momentu nešto što obično nema svoju do kraja jasnu sliku i jasnu viziju. Ne postoje ona potpuno jasna očekivanja, ali priroda vašeg bića nesvesno izaziva neke, da kažemo, događaje. Ima nešto u vašem ponašanju zbog čega šaljete nesvesni signal šta je ono što bi vas na neki način obradovalo, što bi vam ulepšalo određene trenutke. To su obično one situacije u kojima vodolije dobijaju iskustvo nečega lepog i prijatnog, ali kroz odnose koji ipak duže vremena traju, jer za takvu vrstu nekog ugođaja i za takvu vrstu prepoznavanja je ipak potrebno da vas neko duže vremena poznaje. Sa datumom 29. januarom imamo moment kada je tranzitna Venera i dalje u tom vašem polju duhovnih, psiholoških, unutrašnjih stanja. Tu je aktivna, tu odigrava svoju funkciju. Naravno, vodolije sve to doživljavaju na dubokom podsvesnom nivou. Pozicija Marsa je prišla takođe u tom vašem 12. astrološkom polju i dalje postoje više ti neki nesvesni obrazci ponašanja. Postoje određeni momenti koji su čist dokaz da se vaš psihološki duševni moment probija negde do tog nekog spoljašnjeg izražaja. Naravno da nema nikakvog nameštanja i pakovanja da vi to radite sa nekim razlogom, ali priroda onih ljudi za koje možete da kažete da su vam istinski važni ume u takvim situacijama da prepozna vašu skrivenu potrebu.
Kada je u pitanju zdravstveni segment, tu ćemo prvo da istaknemo datum nedelja 16. januar, egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona, ne baš tako naivan moment na nebu. Ovo inače kod Vodolija izaziva nesvestice, izaziva neka čudna stanja, izaziva nešto zbog čega osjećate blagu paniku, nešto vam govori da stalno trebate u nešto da sumnjate, da proveravate. Ovo je moment zbog kojeg zdravstveni plan povezujemo sa nekom vrstom psihičke nelagode. 29. januar, trenutak kada na istoj toj poziciji sa Plutonom, samo ovoga puta retrogradni Merkur je u toj egzaktnoj konjunkciji na samom kraju vašeg 12. astrološkog polja, dovodi vas opet u te okolnosti da nešto proveravate, ali ovoga puta malo intenzivnije. Pojavljuju se trenuci neke nespretnosti, neke ishitrenosti, ali Vodolija u poslednjem trenutku nešto pokušava da učini, da uradi, pa bi rekao da je mnogo veća opasnost kada tako u poslednjim trenucima pokušavate da neke stvari učinite, jer ovde refleks kao da ipak malo negde kasni. Pokušajte da svoje zdravstveno stanje zaštitite u takvim nekim neizvesnim situacijama tako što nećete ostavljati određene stvari da završavate u poslednjem momentu, jer pokazuje se da je, iako je prisutan refleks, prikazan je kao nedovoljan. Sa datumom 30. januarom Sunce u kvadratu sa vašim vladarom Uranom. Za ovaj moment ćemo reći da je ona vrsta situacija kada je priroda vašeg bića nešto jako značajno sagledala, nešto jako bitno uvidela, primetila je, krenula je u pravcu nekih događaja, ali zbog određenog kolebanja, zbog nekih stvari u kojima prosto jedan deo vam govori da vam je nešto interesantno, da je zanimljivo, a drugi deo govori da trebate da pričekate, da se smirite. Ova vrsta kolebanja i neodlučnosti više treba da ide u korist toga da sačekate da se određene stvari poslože u vama pre nego što napravite važne neke korake. Zdravstveni plan se više povezuje sa nekom nespretnošću i sa nekom neodlučnošću, jer ste u raskoraku između nečega što hoćete da uradite i nečega što vas bukvalno vuče unazad. Ova vrsta neodlučnosti često ljude stavlja u situaciju da upravo zbog tog nekog podeljenog stanja u sebi mogu da naprave sebi problem gotovo ni iz čega. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Vodolije. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Ribe i njihova januarska mesečna prognoza. Krećemo prvo sa poslovnim dešavanjima. Period do 24. januara je tip funkcionisanja jednog nivoa, a od 24. januara do kraja meseca je jedna potpuno nova faza kada je ponašanje na poslovnom planu u pitanju, pa ćemo reći da je Ribama taj period do 24. januara naglašen baš za važne poslovne događaje i tu možemo da kažemo da i ne treba da se nekako štedite, iskoristite sve prilike i mogućnosti koje vam se tu otvaraju. Dosta dobro delujete u svim onim situacijama koje vam inače i pristaju, gde ste i prepoznati, ali postoji momenti jednog potpuno novog izražaja, tako da je to moment u kome se ribe ostvaraju. Istaći ćemo datum 11. januar, zato što u tom trenutku odnos između tranzitne pozicije Marsa i tranzitne pozicije Neptuna, vašeg vladara, i to baš u vašem znaku, daje vam mogućnost da na jedan poseban način ostavite trag u vezi sa onim što činite i radite u tom periodu. Oko 11. januara je to dosta izraženo, ali pratit će vas taj kvalitet sve do 24.
4. januara, da bi onda u toj poslednjoj nedelji januara poslovne okolnosti prešle u neku vrstu alternative, novih mogućnosti i onih okolnosti u kojima drugi ljudi ne mogu baš više tako transparentno da vide koji su potezi koje povlačite. Kada je u pitanju finansijski i materijalni plan, prvo ćemo da istaknemo sredu, 5. januar, tada se na nebu formira odnos između tranzitne pozicije retrogradne Venere i pozicije Neptuna, inače vašeg vladara. Ovo je dokaz da određeni kvaliteti i određene vrednosti podjednako uspevaju da se i ostvare negde bez obzira na prirodu ovog 11. polja koje često uvede neke potpuno nove momente, neke potpuno nove okolnosti koje drugim ljudima umeju da budu malo i nejasne i neprilagođene, ali je priroda onoga što vi ste u stanju da učinite i da uradite pod uticajem prirode samog Neptuna, vašeg vladara, koji vam daje određenu vrstu dodatne energije, samopouzdanja i istrajnosti, da upravo za određen tip ljudi i uspete da neke stvari im približite, da taj neki kvalitet i da taj kvalitet i ta vrednost ostane na nivou nečega što zaista kroz 11. polje je posebno i ima tu nekog posebnog stila, uspevate da približete to i na materijalnom planu, a da u isto vreme nastavite da razvijate neke momente unutar vas koji još uvek možda nisu spremni da ispolje određeni kvalitet na spoljašnjem planu. Sa datumom 9. januarom ova egzaktna konjunkcija između Sunca i retrogradne Venere daje dodatan stimulans upravo u svim onim okolnostima gde osjećate potrebu da neke stvari budu još pristupačnije i bliže, ali nemojte smetnuti sa uma da priroda ovog vašeg 11. astrološkog polja govori da su one stvari koje trebate da učinite i da uradite za druge ljude ipak za neke osobe kod kojih očekujete da postoji malo povišeni kriterijum i neki viši stil. Sa datumom 29. januarom, kada tranzitna Venera krene pravilnim hodom, tu je već pridošao i Mars, takođe u to vaše prirodno 11. astrološko polje. Priroda tih stvari koje ste tokom januara meseca već negde ih živeli, već ih negde ispoljavali, ali i onaj deo koji nije stigao na nivou materializacije da se izrazi, ovde ćete dobiti posebnu neku snagu, posebno neko nadahnuće. Priroda onoga što možete da ponudite zaista vas prilično motiviše, a drugi ljude može da ostavi pa na nekoj, da kažemo, vrlo kvalitetnoj distanci, jer to što činite i radite tražite da bude respektovano ne samo kroz neki finansijski i materijalni moment, nego i kroz neko uvažavanje i poštovanje od strane drugih ljudi koji dolaze u kontakt sa vama u ovakvom periodu. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, tu ćemo prvo da istaknemo datum sreda 5. januar, odnos između tranzitne retrogradne Venere i ove pozicije Neptuna vezano za vaš karakter. Ovo jasno govori da je ono što se dešava kao vaš lični doživljaj sebe i situacija oko vas, dosta je to sve autentično i sami ponekada se zapitate da li ste dovoljno dobro sakrili određenu vrstu neke impresije ili određenu vrstu nekog iskustva preko koje možemo slobodno da kažemo da je ovakav vid iskustva nešto što vas i oplemenjuje i vas podiže na neki viši nivo dešavanja. Uvijek se postavlja pitanje koliko ljudi koje smatrate kao bliske osobe i koje su neizostavan deo vašeg života, koliko vas razumeju u tom trenutku. Ovde možemo reći da je priroda vaše osobenosti naglašena. Sa datumom 9. januarom se taj vid iskustva koji proživljavate vezano za stanja koja su unutrašnjeg tipa ili nečega što se dešava oko vas, ovde se tačno primećuje da ste uspeli malo da budete pristupačniji, ali tu se i pojačava
ta takođe i unutrašnja pa i spoljašnja impresija. Ovo je recimo i moment kada prirodu određenih kvaliteta vidite prosto iz neke vaše harizme, iz nekog vašeg dubljeg senzibiliteta, pa s jedne strane ostavljate utisak osobe kod koje se nešto dešava na nekom višem nivou. To inače u međuljudskim odnosima ume i da napravi neku vrstu distance, jer da bi vam neko prišao mora da priđe takođe sa nekom vrstom stila. To u isto vreme čini neku ribu očaravajućom, ali čini je da se cela situacija sagledava kao da tražite da se poštuje određena distanca. Da bi sa datumom 29. januarom, kada tranzitna Venera krene direktnim hodom sa sve ovom pozicijom Marsa, koja je takođe počela da učestvuje kroz to 11. polje koje ima veze sa nečim specifičnim i autentičnim, mogli bismo reći da kraj januara meseca omogućava ribama da se njihova priroda nečega drugačijeg u proživljavanju samih sebe i situacija oko sebe, konačno vam se nekako poverovalo u vezi sa svim tim nekim situacijama koje izražavate, koje zbog tog 11. astrološkog polja uvek izgledaju tako kao da se ne zna da li je to prosto vaša predstava ili stvarno istinsko neko stanje koje proživljavate. Kada je u pitanju zdravstveni plan, tu ćemo da istaknemo 3 ključne pozicije. Prva, koja se dešava u nedelju 16. januara, ova egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona na samom kraju u odnosu na vaš znak, to 11. astrološko polje, govori o određenim uvidima i određenim stanjima. Ona su vrlo specifičnog tipa. To su oni trenuci gde se tačno vidi da li je neka riba zaboravila svoju osnovnu funkciju, a to je da s vremena na vreme postoje određena stanja i impresije koje ne možete lako podeliti sa drugim ljudima, pa ćete ovo ili doživeti kao nadahnuće i neku vrstu uzbuđenja, ili ćete doživeti kao nešto što vas uznemirava. Sa datumom 29. januarom takođe, akter je isto Pluton na samom kraju vašeg 11. polja, ali ovoga puta u egzaktnoj konjunkciji retrogradni Merkur, koji kao simbolika i izražaj vašeg ponašanja, vašeg govora, situacija u kojoj ste se zatekli, sve to negde opet vas dovodi samo ovoga puta u izražajnijoj situaciji zbog onoga što se javlja kao neki refleks, kao neka specifičnost. Ne možete možda više sad toliko to da sakrijete iznutra, koliko mora da se pojavi neki odražaj. Ovo je takođe još jedna od onih situacija koje na zdravstvenom planu više vezujemo za neka psihološka stanja nego što se tu javi neki spoljašnji zdravstveni problem. Možda bi trebalo da povedete računa da budete u nekom ambijentu i onoj atmosferi koja može da podnese prirodu vašeg drugačijeg i malo ekscentričnog ponašanja. A pozicija koja se dešava u nedelju 30. januara, odnos između Sunca i Urana, je nešto što opet dolazi na zdravstvenom planu i domenu iz onog dela koji je povezan opet sa psihičkim i sa unutrašnjim. To su situacije koje možda ni ne znate koliko snagu i koliku energiju nose kada u jednom trenutku date sebi oduška da učinite i da uradite, da povučete određene poteze. Pre bih rekao da ta razlika i da ta reakcija koja dolazi do vas je zapravo ono što opet bi moglo da vas malo nekako uznemiri, ali mislim da će svaka riba razumeti donekle koja je atmosfera za šta prilagođena u vezi sa vašim ponašanjem. Tako da uglavnom kada je januarska prognoza u pitanju, obratite pažnju na sva ta neka snažna i jaka unutrašnja stanja, jer u zavisnosti od toga kako ljudi reaguju na vas, tako je negde manje ili više vaše raspoloženje. Ovo je bila januarska mesečna prognoza za sve osobe rođene u znaku Ribe.
Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Ovna i njihova mesečna januarska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, period do 24. januara je Ovnovima opisan u simbolici rasta, razvoja, prosperiteta, gradacije. To je nešto što i svojevoljno, ali i kroz splet nekih okolnosti primećujete da je vaše samo da izaberete da li ćete da učestvujete i da se konektujete ili ćete da pustite da vas nešto lagano, spontano vodi. U periodu oko 11. januara se izdvaja jedini moment koji govori o toj nekoj situaciji koju bi trebalo na malo neki specifičniji način da shvatite i da je doživite, zato što odnos između tranzitne pozicije Neptuna iz vašeg prirodnog 12. astrološkog polja, koje se već samo po sebi povezuje sa situacijama koje su za Ovnove pogotovo dubinska, nesvesna okolnost, i sam Neptun koji poprilično pojačava tu prirodu nečega iracionalnog, vi ćete na poslovnom planu samo zapravo osjetiti da je određeni nalet koji ste već negde pre tog 11. primetili da vam raste i da vam se pojačava, primetit ćete da oko 11. ili doživljavate neku vrstu posebnog nadahnuća, ili ako ste bili u nekoj opuštenijoj, laganijoj dinamici dešavanja u poslu, možda ćete baš primetiti da vas tu nešto ipak usporava. Tako da je oko 11. januara samo prisutan jedan efekat koji daje dodatni polet ili dodatno usporava situaciju. Kada se dogodi datum 24. januar, Ovnovi prelaze iz tog prirodnog polja nadahnuća u prirodno polje važnih događaja u ovom poslovnom segmentu. To su trenuci kada bolje shvatate šta i kako trebate da činite i da radite zarad nekih budućih poslovnih okolnosti, koje od tog 24. januara počinju da se naznačuju kao događaji koji govore o nekoj zrelosti, koje govore već o nečemu gdje bi trebali da imate malo drugačiji pristup, ne tako opušteniji i ležerniji kao do 24. januara. Kada pogledamo sada ovaj finansijski i materijalni plan, sreda 5. januar, na nebu retrogradna pozicija Venere u odnosu sa ovom pozicijom Neptuna. Retrogradna Venera dolazi iz vašeg prirodnog polja koje govori o vrednostima, o rezultatima, o kvalitetima, pa ćemo reći da je zbog ove retrogradne pozicije s jedne strane prisutan taj moment koji kaže da postoji određena suzdržanost. 10. astrološko polje govori o bitnosti i važnosti trenutka u kojem nešto možete da postignete, ali retrogradna Venera je otprilike jedna blaga zadrška. Ova pozicija Neptuna pomaže upravo u onim trenucima kada Ovan realno se zapita da li je potrebno da u jednom momentu zaista idete u neki jači koncept, u neku jaču realizaciju, ili prosto trebate da budete zadovoljni onim što ste postigli. Realno, mislim da samo iz nekog posebnog dubinskog nadahnuća ili nekog adrenalina vi biste ovde pomakli granicu za neki nivo više, ali mislim da ćete to spontano osjećati. Sa 9. januarom događa se jedna vrsta dodatne, nazovimo tako, provere. Pozicija Sunca kao simbol svesti i budnosti, egzaktna konjunkcija sa vrednostima i kvalitetima koje možete da materializujete, sve u polju bitnih i važnih događaja i postignuća. Rekao bih da je to dodatna situacija na ovu malopređašnju koja se dešava u sredu 5. januara. Da bi sa 29. januarom, kada tranzitna pozicija kvaliteta i vrednosti krene direktnim hodom, i ova pozicija Marsa, inače i vašeg vladara, koja kroz to vaše prirodno 10. astrološko polje udruženo kreće da
da prosto podstiče na neku aktivnost i podstiče na neka dešavanja, moći ćemo da kažemo da sve ono što vas je recimo u prvoj polovini meseca držalo u nekoj neizvesnosti i kolebanju, da li ste trebali ili niste trebali na neke situacije da se aktivirate, imat ćete priliku u periodu, slobodno računajte od tog 29. januara skoro tokom celog februara, da sve neke nerealizovane stvari podignete na neki viši nivo, ako ste oko toga imali dileme da li da pojačavate određene događaje. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan, taj datum sreda, 5. januar, i odnos između tranzitne retrogradne Venere i Neptuna dolazi kao jedna situacija gde ovnovi imaju potrebu da pruže, imaju potrebu da podrže, da zaštite, imaju potrebu da istaknu neki kvalitet, imaju potrebu čak i da poklone. Samo ćete ovu vrstu događaja na tom emotivnom i ljubavnom planu sa ljudima do kojih vam je stalo gledati ipak i kroz neki vid zasluge. Niste vi tu proračunati, nego zaista želite da potpomognete određene kvalitete koje tačno vidite da li ih neko iskreno živi ili neko pokušava da izazove određenu aktivnost, jer se vidi da je priroda vašeg bića takva da možete da pružite. Sa 9. januarom se to još dodatno pojačava, možda ste ovde malo opušteniji i prosto iz prirode vašeg bića izlazi kvalitet, ono što se kaže zračite, pa ćete prosto i zbog lične neke satisfakcije, ali opet i na sreću nekih ljudi oko vas, pokazati da možete da budete široke ruke. Ovo prirodno 10. astrološko polje pokazuje da je vaše ponašanje u stanju da ode poprilično neočekivano u odnosu na ono šta je neko verovao, bez obzira što vi tu negde zaista zračite tom nekom energijom koja se otvara. Ovo je moment kada nekoga umete baš da usrećite, umete da napravite neku situaciju koja nije standardnog tipa očekivanja. A sa datumom 29. januarom, kada tranzitna pozicija Venere krene direktnim hodom, tu se pojačava priroda kvaliteta vašeg ponašanja, kvaliteta vašeg delovanja i sebi i tekako podignete neki nivo ponašanja i neki nivo očekivanja, ali automatski ljude oko sebe takođe dižete u taj neki nivo dešavanja u kojem uopšte nemate nikakav problem da tu energiju kvaliteta sa sve ovom pozicijom Marsa i ove Venere podjednako živite, ali upravo svako će znati gde mu je mesto u prirodi odnosa sa vama, jer vi ovde sigurno ćete sa direktnom Venerom i ovim predošlim Marsom sigurno ćete povući određene poteze u kojima tada ljudi koji su svakako bili u nekoj senci u odnosu na vas, sada se ta priroda senke malo negde i pojačava, ali nećete nikoga, da kažemo, zapostaviti. Samo će biti ljudi malo u nekoj, da kažemo, malo će biti u drugoj priči događaja, bit će malo negde u okolnostima gde ne moraju toliko dugo da kasne za vama, ali se jasno vidi da ste vi ona osoba koja mora da vodi, ona koja diktira kriterijume. Kada je u pitanju zdravstveni plan, 3 datuma ćemo istaći kao ključna. Prvi je nedelja 16. januar, egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona na samom kraju vašeg prirodnog polja mudrosti i ozbiljnosti. Ovo su one okolnosti gde ne bi bilo loše da malo proverite da li dovodite sebe u one situacije gde prelazite granice svojih mogućnosti. Javljaju se nepotrebna preopterećenja, ovo je moment u kome Ovan počne da osjeća moć i posebnu snagu i to su trenuci u kojima ne bi trebalo nešto da vas zanese.
29. januar, na istom tom mestu gde je bilo sunce, sada se nalazi retrogradni Merkur u egzaktnoj konjunkciji sa Plutonom na samom kraju vašeg prirodnog polja, posebnih rezultata, posebnih mogućnosti, posebnog izražaja. Ovde povedite računa kada obećavate nešto i kada nešto govorite, sami sebe dovodite u situaciju da ono što ne ispunite, a u stanju ste da izgovarate vrlo krupne reči, kasnije osjećate jednostavno da vam zdravstveni problem itekako ima veze sa onim što ste obećali, a niste baš do kraja mislili tako, nego vas je poneo adrenalin, poneo vas je trenutak. Često se javljaju problemi sa kostima i sa zglobovima kao neka vrsta relacije u odnosu na to da ste izgovorili nešto što kao faktor stabilnosti, kao konstrukcija niste u stanju da to iznesete, pa se javljaju problemi sa zglobovima i sa kičmom. I pozicija koja se dešava 30. januara, odnos kvadrata između Sunca i Urana kroz vaše prirodno 11. astrološko polje Sunce doživljavamo kao moment u kome vaša, možemo reći, vizija, vaše sagledavanje kako unutrašnje situacije, tako i spoljašnje, dovodi vas u trenutke kada promene koje trebate da doživite na ličnom, telesnom planu, ali i u spoljašnjoj okolini mogu da se pokažu kao nešto zbog čega nije vizija pogrešna, nego ste prebrzo krenuli eksperimentalno u vezi sa onim što mentalno nosite ili ono što vas je podstaklo na spoljašnjem planu, ali tehnički to mora da se mnogo dugo vežba, morate da se prilagođavate u odnosu na ono što vam je vizija zadala kao mogućnost da se u tom nekom smislu aktivirate. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Ovna. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Bika i njihova mesečna januarska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, u periodu od početka januara do 24. januara tranzitna pozicija praktičnog delovanja, praktičnog poslovanja je u vašem prirodnom polju transformacija i iskušenja, što znači da bi trebalo da imate na umu da priroda događaja, bilo da ih vi inicirate ili oni dolaze sa spoljašnje strane, može izazvati i onakve trenutke gde shvatite da prelazite u domen ponašanja u kojem ne možete do kraja da se snađete i počnete normalno i mirno da usporavate u vezi sa vašim aktivnostima. I to je potpuno u redu da shvatite da ste se u vezi sa nečim preračunali. Međutim, imamo i onu situaciju u kojoj se bikovi prosto ponašaju adrenalinski i osjećaju polet i zanos. U takvim situacijama je nezgodno ako ste ipak izgubili orijentaciju i koordinaciju, pogotovo u vezi sa iskustvima koje ste imali do sad i ona koje vas stavljaju neka potpuno nova iskustva, tamo gde radi previše adrenalin i gde ste u nekom zanosu, teško je kada se dogodi neka greška da se zaustavite i da popravite neke stvari. Tako da nije isključeno da će pozicije do 24. januara moći da vas povuku ka nekim višim osnovama i višim nekim kvalitetima, ali prosto budite negde obazrivi, pokušajte da ostanete trezveni i da ne dozvoljavate da budete na talasu te neke energije zanosa, jer tu su prilično snažne jake oscilacije. Lako biste se mogli otrezniti kroz neke situacije gde više ne znate u kom pravcu bi trebalo nadalje da nastavite, da delujete. 11. januar je specifičan zato što odnos koji se tada stvara između pozicije Neptuna koja se vezuje za ta psihološka i neka dubinska unutrašnja stanja u vidu nekog instinkta oko 11. januara daje vam signal
da prosto tad odlučite hoćete li jednostavno malo da smirite negde neku energiju i da budete u nekoj kontrolisanijoj fazi dešavanja kada je posao u pitanju, ili će vas poneti taj naboj i zanos. Nije taj naboj i zanos toliko opasan ako ga vi svo vreme, znači svesno i budno pratite, ali nezgodno je kada se počnete u vezi sa nekim okolnostima radovati pre vremena. Posle 24. januara, kada tranzitna pozicija ponašanja u poslu pređe u vaše prirodno polje rasta, razvoja i nekih novih mogućnosti, tada se tačno vidi se tačno da čak i kada ste bili u onom stanju da malo usporite, svakako dočekate taj 24. januar i shvatite da je i ono što ste postigli, pa makar to bila i četvrtina od nekog ukupnog procesa koji to prirodno polje transformacije nudi, opet imate rast i razvoj od 24. januara, tako da svakako od 24. idete na neke više nivoje, ali bilo bi dobro da imate svest o tome da se dosta jako pojačava vaša poslovna energija, pa vam treba u te prve 3 nedelje januara, treba vam trezvenost, treba vam jednostavno svest o tome da ćete svakako živjeti kvalitet posle 24. januara, ali bitno je da se nekako ne preopteretite, da sebi ne zadate veće zadatke nego što onda od 24. januara nadalje morate nekako da ispravljate i ne živite prirodan rast, već popravljate okolnosti koje su nastale kao neke greške, pogotovo između 11. i 24. januara. Kada je u pitanju finansijski i materijalni plan, tu ćemo da istaknemo prvo datum sreda 5. januar, odnos između tranzitne pozicije retrogradne Venere i pozicije Neptuna je možda jedan od tih trenutaka odakle dolazi taj zanos, odakle dolazi taj moment zbog čega ste tako intenzivni. Naravno da to dolazi iz prirode 8. astrološkog polja, ali ova pozicija Venere retrogradne, inače ona je i vaš vladar, pod dobrim uglom sa samim Neptunom i sve to u odnosu na vaš znak, to je onaj trenutak, iako je Venera retrogradna i omogućava da budete zadovoljni i sa pola ostvarenog rezultata, odatle dolazi trenutak koji s jedne strane realno govori da imate potencijal da pravite veći rezultat, ali realno gledano on uopšte nije neophodan da se sad u ovoj fazi dok je Venera retrogradna da sebi zadajete veće ciljeve. Sa datumom 9. januarom kada se dogodi ova egzaktna konjunkcija između opet ove retrogradne Venere i pozicije Sunca, tu dođete do tog nekog osvešćenja i otrežnjenja da imate svest o mogućnostima da postignete rezultate, vi ih svakako postižete i imate preko ove pozicije Neptuna sasvim dovoljno i te neke više satisfakcije, ali imate i moment u kome shvatate da nešto neće proći tek tako lako. Ovo vam služi da prosto živite neki kvalitet koji se svakako tu negde ostvaruje i ne budete nekako, da kažemo tako, gramzivi i da ne stvarate više od onoga što vam trenutno treba, iako je potencijal konstantan. Da bi sa 29. januarom, kada tranzitna Venera krene direktnim hodom sa sve ovom pozicijom Marsa, shvatit ćete da iz tog prirodnog 9. astrološkog polja sada dobijate taj moment koji govori o tome da znate za pravu meru, u isto vreme živite i funkcionišete onako kako i priroda tog nekog kvaliteta zahteva. Ovde ste prosto bili, dok je pozicija Marsa bila u 8. astrološkom polju, bili ste ipak malo usiljeni i nekako vas je nešto vuklo da aktivirate određene događaje pre vremena. Kada je u pitanju emotivni ljubavni plan, tu ćemo da istaknemo ovu sredu 5. januar i odnos između retrogradne Venere i Neptuna. Reći ćemo da je priroda ljudi rođenih u znaku bika takvog stila ponašanja i takve energije da kao da može sve,
kao da ne pravite pitanje. Nije baš da ne primećujete kada u određenim situacijama neko nedovoljno poštuje i ne pravi ravnotežu onoga gde pružate i dajete, pružate i više nego što smo malo pre u prognozi za ovnove objasnili. Ovo je trenutak u kome umeju da se izgube kriterijumi, međutim bikovi nisu naivni, vide kako se neko ophodi prema njima. Tako da bikovima ne treba ovde davati savjet, oni žele da pruže, ali nemojte da mislite da ne vide način na koji se ophodite prema njima. 9. januar je upravo jedan trenutak koji i vama, ali i drugim ljudima oko vas sa kojima ste u traženju neke ravnoteže i nekog kvaliteta, ovo je taj moment zbog kojeg imate razloga da kažete da su se određene neke nepravilnosti ili možda i neka ta širenja, dešavanja, negde gde ste možda malo izgubili kontrolu nad situacijom, ali ne previše, ovo je moment u kojem se stvara neka slika nekog zaokruženja, neke ipak kompaktnosti, imate svest o tome da taj određeni višak kvaliteta uspeo je negde sa energijom svesti i budnosti da bude doveden u neku formu, u nešto, a da se opet ne naruši priroda tog nekog odnosa sa drugim ljudima. A sa datumom 29. januarom, kada tranzitna Venera krene direktnim hodom, sa sve ovom pozicijom Marsa u vašem prirodnom polju rasta i razvoja, možemo reći da je priroda vašeg odnosa opet krenula da dosta daje, da dosta pruža, da otvara, da podstiče kod drugih ljudi, onaj moment gde prirodom same vaše pojave u određenom trenutku, na određenom mestu, prosto cela atmosfera podiže se energetski i vama je to potpuno jasno i drugim ljudima je toliko to sve negde jasno da se ovde i u vašem, da kažemo, interesu i u interesu drugih ljudi koji vas cene, vidjet ćete tačno da ne može da bude nekih iskrivljenih tu vrednosti, jer priroda vašeg ponašanja čim negde dođe na onaj nivo koji prikazuje određeni kvalitet, a drugi ljudi to ne umeju da prate, moraju u ovoj situaciji da vas prosto puste da budete ona osoba koja vuče i vodi priču. Tako da vi ovde držite poprilično dobro kontrolu i usmeravate i druge ljude pored vas u pravom pravcu. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu ćemo da istaknemo 3 značajna događaja. Prvi dolazi sa nedeljom 16. januarom. Ova egzaktna konjunkcija Plutona i Sunca je na samom kraju vašeg prirodnog polja rasta, razvića, kvaliteta, nečega što čak ispolji određenu vrstu talenta, da tako kažemo, ili tu je neko važno sabiranje u povoju koje će možda kasnije dodatno još negde otvoriti neke stvari, pa će se to prepoznati kao nešto zbog čega imate određeni talent ili nosite prosto iskustvo nekog novog prepoznavanja između vaše dublje suštine i spoljašnje suštine. Na zdravstvenom planu mi možemo reći da je to ozdravljenje, da je to katarza, da je to moment u kome dobijate kao neku vrstu nagrade energetskog tipa. Ovo je za sve one bikove koji imaju nešto gde na zdravstvenom planu treba da se dogodi podizanje nekog vašeg imuniteta, podizanje vaše životne energije. Za svaki slučaj ćemo reći da zbog ovako jake energije neki bikovi mogu biti malo usiljeni, mogu dati sebi za pravo da urade nešto što može biti opasno, a to je samo višak energije, pa prosto ne znate šta ćete od sebe, malo nepotrebno rizikujete, ali sve opravdavate rečima da je bilo zabavno. Što se tiče 29. januara, tada se na istom tom mestu gde je bila egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona događa moment ovog retrogradnog Merkura. Ovo je ona situacija gde sada već malo više rizikujete. To je trenutak koji pokazuje i dalje da ste na vrlo jakom izvorištu energetskom, ali ako ste prošli sa onim datumom 16. januarom,
pa možda i uvideli i slušali i čuli neke opomene u vezi sa stvarima u kojima malo preterujete, iako ovde ne znate šta ćete sa tim viškom energije, povedite malo računa kad je saobraćaj u pitanju, nepotrebna neka dešavanja u saobraćaju, neke situacije koje zapravo treba da budu unutrašnji proces, a ne spoljašnje dešavanje. Mogu biti spoljašnje dešavanje ako je u službi zdravlja, ako je u službi neke regeneracije. Ovo su u osnovi konstruktivne energije, ali po nekim bikovima koji nemaju zdravstvenih problema, ovakva energija može da dođe kao potpuna kontra, dok ljudi koji imaju potrebu da se regenerišu ovde imaju osjećaj važne satisfakcije. A datum 30. januar i kvadrat između pozicije Sunca i Urana, Uran koji je u vašem prvom astrološkom polju, Sunce u vašem prirodnom polju mudrosti, ozbiljnosti i važnih postignuća. Ovde imamo opet jednu situaciju koja bi mogla da bude u službi nečega otrežnjujućeg, u službi nečega gde osoba treba značajno nešto da shvati i da prihvati, pa ćemo i tu reći da dolazite do nekih, ne samo stvaranja nekih bitnih i važnih stavova, nego se prosto dogodi onaj moment u kojem sigurno više nećete doći u situaciju da radite nešto pogrešno. Ovo je dobro i kao ona okolnost gde drugim ljudima možete pomoći da nešto vrlo bitno i važno učvrste u svom životu, a da je vezano za zdravstveni plan. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku bika. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku blizanaca i njihova mesečna januarska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, period od početka januara do 24. januara opisan je energijom dešavanja vezano za međuljudske odnose, za balans, za harmoniju, za ravnotežu. Svaki blizanac tu osjeća koliko je bitna ta saradnja. Umete da istaknete se i malo previše izađete u prvi plan, ali podjednako dozvoljavate i drugim ljudima da tako nešto učine i urade kada imaju razlog. Nemate sujetu, nemate osjećaj prestiža, zato što prepoznaje se da se to sve događa zarad nekog krajnjeg zajedničkog rezultata. Mi ćemo tu da istaknemo datum 11. januar, tada se na nebu formira odnos između tranzitne pozicije poslovanja u tom polju harmonije i balansa i pozicije Neptuna koja dolazi iz vašeg prirodnog polja mudrosti, ozbiljnosti, možemo reći i dugoročne karijere, pa ćemo oko tog 11. januara, bilo da ste vi u pitanju ili drugi ljudi oko vas, imati trenutak za koji možemo reći da je vama ili možda nekome sa strane pod uticajem vas ili definitivno na kolektivnom planu proradio onaj trenutak zbog kojeg shvatate da se otvorilo nešto zbog čega upravo i treba da se očuva zajedničko delovanje, zajedništvo u tom poslu. Otvorila se neka nova perspektiva, iako deluje prilično daleko, ljudi oko vas, kao i vi sami, možete da shvatite da je taj trenutak nešto što na duže staze obećava. Sa 24. januarom, kada tranzitna pozicija posla pređe iz polja ravnoteže balansa u vaše prirodno polje iskušenja i transformacije, primetit ćete da morate da pređete na nivo ponašanja u kojem disciplina, odgovornost, strogoća vas samih prema sebi, čak ćete dozvoliti i drugim ljudima da prema vama budu nekog, da kažemo, da prema vama budu u nekom službenijem tonu, nećete to uopšte zameriti, iako ste samo, da kažemo, u prethodnim nedeljama, pre tog 24. sa tim istim ljudima imali opušteniji odnos. Što se tiče finansijskog i materijalnog plana, tu ćemo prvo da istaknemo datum sreda 5. januar. Ova retrogradna Venera u odnosu sa
Neptunom, koji dolazi iz prirodnog polja mudrosti i ozbiljnosti, on tu zapravo stvara jedan stimulans koji nije toliko konkretnog tipa kao što bi blizanci to voleli, ali prepoznajete da postoji određena atmosfera koja vam omogućava da sve što je vrednost, kvalitet, sve što je ono sa čime poslujete, ono što je krajnji neki rezultat, ono što je suština sa kojom ulazite na kraju u interakciju sa drugim ljudima, vi ste svesni da je u pitanju s jedne strane i neki kvalitet koji malo više traži, nešto što ne može tako brzo da sazri, svesni ste da je potrebno malo ulaganja, da je potrebno malo truda, svesni ste i da je rizik, zato ćemo reći ovdje imamo nedovršene procese, sami ćete shvatiti u jednom trenutku da morate verovati da taj malo produženi proces je svakako za neko opšte dobro i za ljude koji sa vama sarađuju, ali i za ono što vi posle toga trebate da živite, ali tek tamo negde od marta meseca kao neki moment zbog kojeg konačno moći ćete da odahnete. Ovo vam pomaže da ostanete u nekom procesu i da određene primanje i određene rezultate doživljavate kao važne, iako se jasno vidi da su polovični i nedovršeni, jer proces mora da nastavi da se dešava. Kada se osvrnemo na datum 9. januar, ova egzaktna konjunkcija Sunca i retrogradne Venere daje vam određeno smirenje, zato što bilo da ste dobili potvrdu u smislu toga da ste prepoznati da je to samo delimičan rezultat, znači vam taj i neki trenutak potvrde sa strane, ali naravno i vi sami dobijate lično, nevezano za spoljašnje okolnosti, uverenje da ne obmanjujete sebe, ali naravno da vam nije svejedno kada shvatate da rezultati nisu konačni, da tako ne možete, iako jedan deo naravno vrednosti i kvaliteta dolazi i ostvaruje se u interakciji s drugim ljudima, vi jednostavno prodajete samo deo nečega, to jest razmenjujete samo delove onoga što bi u jednom trenutku trebalo da bude opravdano i neka celina, znači onoga što je negde do vas. Znači pristajete na to da ulazite u interakciju tako što ljudima objašnjavate da je to samo delić rezultata. A datum 29. januar je trenutak kada tranzitna Venera, kada krene direktnim hodom i dalje iz tog vašeg prirodnog polja iskušenja, tada ćete, iako i dalje vas prati moment koji jasno simboliše nedovršenost zbog ove tranzitne pozicije Marsa, koja u jednom trenutku donosi dodatnu energiju za sve one blizance koji su smireni, koji su stabilni, koji su svesni situacije, koji odgovorno izdržavaju tu neku transformaciju i tu tranziciju u vezi sa kvalitetima i vrednostima koje tu treba da se stvore. Ako prosto sačekate taj 29. januar, vidjet ćete da situacija konačno dolazi na te neke stabilne osnove, iako ste i dalje u tranziciji, vi ste uspeli da opravdate produžen proces onoga na čemu radite, ono što stvarate. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni moment, tu ćemo prvo da istaknemo ovu sredu 5. januar i taj odnos između retrogradne Venere i ove pozicije Neptuna. Naravno da je priroda vašeg ličnog iskustva, vas samih sa sobom, ali u isto vreme i u interakciji sa drugim ljudima, zato što shvatate da vam nešto fali, shvatate da mora nešto da se dogodi kao neko dodatno iskustvo unutar vas, vi ne možete ni da primećujete toliko neke događaje oko vas, zato što osjećate neku vrstu odgovornosti, da niste dovoljno posvećeni, niste u dovoljnoj relaciji iskrenosti. I to je ono što, s jedne strane, naravno da vam smeta, treba vam interakcija, vi volite interakciju i komunikaciju s drugim ljudima, ali osjećate se kao da u jednom momentu nekako onda kao da je neiskrenost ili možda čak i neka krađa energije sa vaše strane u odnosu na nekoga i zato se malo povlačite. Sa datumom 9.
januarom, ova egzaktna konjunkcija Sunca i retrogradne Venere daje onu sliku događaja u kojoj vi drugim ljudima svesno prikazujete sebe onakvi kakvi zaista jeste. Ohrabrili ste se da prikažete sebe u nekom izdanju. Ako neko nema problem da prosto bude u nekoj relaciji sa vama takvi kakvi ste u tom trenutku, onda vi prosto ne možete posle da dozvolite da vam neko nešto prebacuje. Tako da to je slika u kojoj ste iskreni i otvoreni, ali ne očekujete ništa posebno da se desi, očekujete da radite i dalje negde na sebi, a interakcija između vas i druge osobe je takva da prihvatate drugu osobu ako ona vas prihvata. Sa datumom 29. januarom, kada tranzitna Venera krene direktnim hodom, blizanci imaju svest o tome da se određeni događaji i određene stvari kreću u tom nekom konstruktivnijem momentu, još uvek ste u nekom procesu, još uvek ste u nekom traženju nekog izražaja, dešava se da partner uz vas ili neka osoba osjeća da ste na istom pravcu razvoja, ali morate tu biti individualni, svako ponaosob u svom nekom ličnom razvoju. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu ćemo da izdvojimo 3 ključna momenta. Prvi se dešava u nedelju 16. januara. Ova egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona, sve u vašem prirodnom polju transformacija, uopšte nije ni malo prijatno, ni malo naivno za blizance koji su inače skloni nekoj vrsti panike i nelagodnosti i osjećaja manjka samopouzdanja i nekih procesa koji večito se negde vuku u vašoj podsvesti. Ovo su trenuci kada nekim blizancima ume ozbiljno da se smrkne pred očima, umeju ovde da se dogode i neke stvari koje ni malo nisu prijatne, zbog kojih posle kako možete da se i postidite, ali i da napravite neke probleme koji se ne mogu uopšte lako rešiti. Tako da savjet svim blizancima oko 16. januara, pogotovo zbog nekog psihološkog plana, ako niste u redu, ostanite, da kažemo, kod kuće, iako je nedelja u pitanju ili ponedeljak, utorak, pošto su to energije koje se osjećaju nekad i po dan, dva i pre i posle egzaktnog aspekta. Ako se ne osjećate dobro, jednostavno, pošto ovde ume da bude nešto praćeno i nekom mučninom i nekim bolom u stomaku, kod nekih blizanaca čak može da se dogodi i neka operacija u tom periodu, ali to sve nekako dolazi tako nekako naglo iznenada. Povedite računa oko 16. januara da ne budete u okruženju sa ljudima sa kojima bi vam to stanje samo se nekako pogoršalo. 29. januar, ista gotovo situacija kao i oko 16. januara, samo što je sada u egzaktnoj konjunkciji sa Plutonom retrogradni Merkur, inače je vaš vladar, sve na kraju tog prirodnog polja transformacija. Ovo je već ona situacija koja već ozbiljno uključuje fizičko stanje. Sunce je više govorilo o nekom psihološkom stanju, budnom, svesnom stanju, takođe se lako prelazi u materialističke situacije, ali ovo jasno govori da možete imati slabost u rukama, ruke koje mogu da se tresu, telo koje proživljava neku krizu, moment koji generalno ume da dovede do toga da vam klecaju kolena, da ste slabi, da vas prosto nešto lomi. Ovo je inače i trenutak kada ljudi mogu da imaju visoku temperaturu. Pokušajte da takođe u takvom momentu budete svesni šta smete, a šta ne smete da radite. Zdravstveni problemi mogu da se prenesu i na neke padove i na neke potpuno pogrešno povučene poteze koji zaista mogu da vas koštaju ozbiljnijih povreda. A datum 30. januar, samo dan posle toga, odnos između Sunca i Urana. Sunce koje je u vašem prirodnom 9. astrološkom polju, koje govori o nečemu gde je prikazano da ste progledali, i Uran koji zapravo dolazi kao neka vrsta posebnog instinkta i nečega što ne možemo lako, realno i racionalno da objasnimo. Pojavi se impuls koji jasno govori da vam je nešto dalo mogućnost da
odjedanput uvidite i shvatite neke stvari. Ako ništa drugo, barem da nekako tu gde jeste u odnosu na sve one okolnosti koje smo vezali za 16. i za 29. januar, kao da ste ovde odjedanput malo došli sebi, a to je dobro da bez obzira što su ona dva najteža aspekta i za vas, barem da nekako sagledate neku situaciju, više bismo rekli da je to značajan rezime, da se ne ponove, recimo, situacije u kojima ste i svesno, ali i nesvesno doprineli da vam se određeni zdravstveni problemi dogode. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Blizanaca. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Raka i njihova mesečna januarska prognoza. Kada je u pitanju poslovni moment, periode ćemo podeliti na one momente do 24. januara i na period poslednja nedelja januara kao poseban segment u poslu. Period do 24. januara kod Rakova je opisan kroz simboliku baš onoga što se vezuje za praktičnost, za konkretnost, za rezultat, za nešto što je svrsishodno, za nešto gde se jasno vidi funkcija koju vi nudite ili koju drugi ljudi potražuju negde od vas. Tako da je priroda tog Marsa u 6. astrološkom polju ono što Rakove dovodi u relaciju da znaju šta se od njih traži ili šta zapravo traže od drugih ljudi. Mi ćemo tu da istaknemo datum 11. januar, zato što on po svojoj suštini omogućava da nešto što činite i nešto što radite, pogotovo ako hoćete da istaknete malo sebe u nekoj aktivnosti ili ako hoćete bolje da razumete nečije namere, priroda tog Neptuna u odnosu spram pozicije Marsa dolazi iz vašeg prirodnog polja nadahnuća i nekih, kažemo, širih vrednosti, ali se to odražava na poslovnom planu tako što imate više poverenja, pogotovo tamo negde gde je potrebno malo možda sačekati da vam određene stvari se razjasne. Nije da vam potpuno nisu jasne, ali da bi nešto profunkcionisalo bilo sa vaše strane prema drugima ili obratno od drugih ka vama, vi tog Neptuna koristite kao jednu vrstu, da kažemo, neke pauze ili neke blage distance, samim tim dobijate na vremenu dok puštate ili pauzirate neku situaciju, dozvoljavate sebi da se određene stvari u vama presaberu. 24. januar je taj trenutak kada okolnosti na poslovnom planu prelaze iz tog vašeg praktičnijeg dela ponašanja u deo koji povezujemo sa harmonijom, sa ravnotežom, sa nekim, slobodno možemo da kažemo, višim vrednostima i tamo gde se priroda vašeg ponašanja odjedanput ubacuje u domen onih aktivnosti gde niko ne može da kaže da je nejasno ono što činite i radite, tu više nema procesa, tu su već okolnosti same po sebi se smestile u sektor koji je već samo vaše ponašanje stavio već u neku funkcionalnost, znači nema opravdavanja, nema provere. Naravno, može da se ponekad desi da priroda vašeg ponašanja kod drugih ljudi izazove da neko nešto navodno koriguje. Samo bih rekao, jedina korekcija, jedini kvalitet koji biste dozvolili drugim ljudima prema vama od 24. januara pa nadalje je onaj trenutak gde zaista verujete da neko ko vas preusmerava na nešto radi to i za vaše, ali i za opšte dobro. Kada je u pitanju finansijski i materijalni plan, tu ćemo prvo da istaknemo datum sreda, 5. januar. Na nebu se formira odnos između retrogradne Venere i pozicije Neptuna. Ta retrogradna Venera u vašem prirodnom polju harmonije, balansa i ravnoteže govori da se određeni kvaliteti čak negde, što se vas lično tiče, trebaju malo i usporiti, da nešto ipak teži tome da i malo duže nešto treba da se zadrži u vezi sa onim što se ostvaruje, a ne da se ide dalje, da se prelazi u neke više
neke više kvalitete, tako da ovo će vam pomoći da i vi malo sami usporite u vezi sa nekim, da kažemo tako, razvojem, ali omogućavate da određene stvari bolje dopru do onih osoba sa kojima trebate da ostvarite neku materializaciju, neku finansijsku transakciju, neku razmenu kvaliteta, neku razmenu energije. Sa datumom 9. januarom egzaktna konjunkcija Sunca i ove retrogradne Venere upravo i vama prosto potvrđuje određena dešavanja. Nekome bi to moglo delovati kao neki vid stagnacije ili nedovoljne aktivnosti u odnosu na ono šta bi moglo nadalje da se događa i razvija kada je priroda aktivnosti vašeg znaka u pitanju, ali rekao bih da podjednako i vi, ali i drugi ljudi oko vas bolje uviđaju određene kvalitete koji očigledno nisu još uvek za to da budu prolazni i prevaziđeni. A događaj koji se dešava od 29. januara kada tranzitna Venera krene direktnim hodom, a tu ćemo napomenuti i ulazak pozicije Marsa u vaše prirodno 7. astrološko polje, možemo da kažemo da je vaša priroda sada daleko zrelija i spremnija da krene putem nekih dešavanja koja sada imaju određenu zrelosti kroz vas, ali konačno i kroz neke međuljudske odnose gde je vama sada potpuno jasno da su određeni vidovi nekog usporenja zapravo mogli da donesu samo nešto dobro zarad stvari koje tek treba da se događaju, a one će krenuti tek sa nekim 5., 6., 7. martom, iako će to biti dosta ozbiljan skok kada je u pitanju materializacija, ovde vam i treba upravo neki zajednički udruženi moment da bi određeni kvaliteti, nebitno da li je vaša ideja ili ideja i u drugih ljudi ili je kombinacija i neki, da kažemo, vid usaglašavanja, vi ovde u stvari zapravo shvatate da je dobro što je određena ta snaga se tu probudila i to nije samo vaša snaga, već znači snaga ljudi koji žive i prepoznaju svakako i deo, manji, srednji ili veći deo onoga što je vaša bila ideja i vaša zamisao. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan, tu ćemo da istaknemo prvo datum sredu 5. januar, retrogradna Venera u sekstilu protočnom posticajnom aspektu spram pozicije Neptuna koji dolazi iz prirodnog polja nadahnuća, a retrogradna Venera baš iz prirodnog polja harmonije, balansa i ravnoteže partnerskih, društvenih odnosa. Ovo je jasno da priroda vašeg bića zrači, pruža, daje, otvara. U jednom trenutku zbog retrogradne Venere pušta da se priroda izražaja druge osobe prema vama više otvori. Nije da vi nešto tu sada taktizirate, ali vi imate potrebu da određene stvari koje ste postigli na partnerskom planu pustite da malo se bolje izraze. Negde izgleda kao stagnacija, a vi u stvari na taj način čekate da se određen kvalitet odnosa koji imate unutar sebe negde uravnoteži i izjednači sa vašim. Kada je u pitanju moment koji se dešava u nedelju 9. januara, ova egzaktna konjunkcija retrogradne Venere i Sunca daje taj trenutak gde ste sa partnerom, bilo da je partner možda čak nešto očekivao od vas, ali više deluje kao da vi određene događaje čekate da se usaglase, ovde imate taj trenutak usaglašavanja i možemo da kažemo da nije u potpunosti sve još došlo na svoje mesto, ali ovo je onaj trenutak u kome rakovi imaju razloga da budu zadovoljni odnosom koji se tu svakako pojačao, probudio se, podigao se malo na nivo koji je vama potreban. Da bi onda sa datumom 29. januarom, kada tranzitna Venera krene direktnim hodom, sa sve ovom pozicijom Marsa u vašem prirodnom polju partnerskih odnosa, tu ste spremni u tom odnosu, bilo da je partnerova inicijativa ili vaša, spremni ste da negde krenete
u neke događaje. Naravno, oni će obeležiti čitav februar mesec, ali možemo slobodno reći sam taj kraj januara meseca je ono što već i tu na samom kraju januara govori o nekim događajima zbog kojih vi sada osjećate da ste spremni da krenete napred u neka nova dešavanja. Kada je u pitanju zdravstveni plan, tu izdvajamo 3 ključna momenta. Prvi dolazi sa nedeljom, 16. januarom. Ova egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona na samom kraju vašeg prirodnog polja, harmonije, balansa i ravnoteže, govori o nekim potrebama i o nekim očekivanjima. Savetujem da taj trenutak gde mislite da će drugi ljudi da urade nešto za vas, neka se to desi kad god da se desi. Vi nemojte imati očekivanja, jer ta vrsta očekivanja i ta vrsta neizvesnosti izaziva kod rakova određen disbalans i stvara se neka čežnja, stvara se strepnja i tako gubite na energiji, gubite čak i na nekoj ravnoteži, skloni ste jednostavno da osetite neku malaksalost ili neku iscrpljenost. Tako da vi na nekom privatnom planu činite i radite sve ono što smatrate da je značajno za vaše neko uravnoteženo stanje, a svaka vrsta očekivanja da će druga strana potpomoći nekom vašem razvoju ili nekoj vašoj stabilnosti je nešto zbog čega izostaje vam ta vrsta očekivane reakcije, se javlja neka vrsta razočarenja, slabosti, pa i nekad malo neke tuge. Događaj koji se dešava 29. januara je samo nastavak tog događaja od 16. januara gde retrogradni Merkur u konjunkciji sa Plutonom na kraju tog polja partnerskih i međuljudskih odnosa, te harmonije i ravnoteže, već daje neke vidljivije simptome koji se često mogu povezati sa nečim što liči i na neki strah i neku nelagodu i neku zbunjenost. Više je psihološkog tipa, ali često se manifestacije kao psihosomatski mehanizam manifestuju nečim što se rakovima pojavljuje na koži, a to je sve opet odnos u kojem rakovi očekuju da budu zaštićeni, a izostavljanje te vrste zaštite izaziva kod vas psihosomatske reakcije, najčešće se javljaju po koži u vidu nekih alergijskih reakcija ili nečega, nekog ekcema ili nečega što je sigurno psihosomatika dovela do toga. A datum 30. januar i ovaj odnos između Sunca u kvadratu sa Uranom, Sunca koje je u vašem prirodnom polju iskušenja i transformacije, rekao bih da priroda stanja vaše prisutnosti, vaše budnosti deluje kao da verovatno zbog onih okolnosti vezano za 16. i 29. januar dovodi vas u jedan oblik dezorijentisanosti. Zato je mnogo bitno kako ćete se tokom 16. i 29. januara ponašati. Ključni savjet je nemojte dovoditi sebe u tu neku situaciju da očekujete da vas neko više voli i pazi koliko biste sebi to morali primarno sami sebi da obezbedite, zato što ovaj odnos stvara neku vrstu dezorijentacije. To su neki trenuci kada prosto ako vas tako stanje zahvati, onda ne možete lako da se iščupate, stalno se vraćate i pitate gde ste pogrešili. Pogrešili ste tamo gde ste verovali u neka očekivanja koja kada izostanu izazivaju upravo u ovom odnosu nešto zbog čega ne znate kako da rešite problem dok se on sam od sebe ne smiri, a to ponekad ume da potraje. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku raka.
Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Lava i njihova mesečna januarska prognoza. Kada je u pitanju poslovni plan, period do 24. januara opisan je simbolikom gde lavovi ono što žive i rade u isto vreme rade iz nekog osjećaja, da kažemo nekog nadahnuća, pozitivne energije, nečega što obično povezujemo sa simbolikom i neke vaše sreće, ljubavi, zadovoljstva, iskrenog interesovanja. Nema tu nikakve prisile. Javlja se energija koja se prepoznaje kao ono što vam baš prija, da više budete fizički aktivni nego što ponekad baš idete u cilju postizanja nečega konkretnog. Znači vidi se da sve to nekako vas čini živahnim i dinamičnim. Tu ćemo da istaknemo datum 11. januar. Taj datum služi da prosto shvatite da sa takvim vidom ponašanja koje vas prati, počelo je 13. decembra, završit će se oko 24. januara, postoje momenti u kojima, ako pričamo konkretno o poslovnom planu, ume da se nekada umeša malo više neka privatnost, subjektivni moment u kojem nije problem ako radite sami, ali u interakciji sa drugim ljudima, baš oko tog 11. januara može da vam se spontano pojavi trenutak kada ste malo preterali, kada je bilo potrebno više usaglašenosti sa ljudima sa kojima sarađujete. Ne mora da se desi da vas neko opomene ili da vi nešto osjetite da ste baš nešto ozbiljno pogrešili, da su vas možda neke osobe malo više trpele, zato što ipak nisu htele da vas povrede, ali oko tog 11. januara postoji nešto zbog čega shvatate da treba malo korigovati to nešto. Nije problem vaša energija, ali problem je kada krenete da nešto previše insistirate, a postoje i okolnosti koje na drugačiji način u poslu mogu da se sagledavaju. Da bi onda od tog 24. januara pa do kraja meseca, mada će to trajati i dosta duže, od tog 24. januara shvatate da na poslovnom planu ipak imate jedan trezveniji pristup, shvatit ćete da niste mnogo pogrešili ako ste se oko 11. januara malo trgli u vezi sa nekim stilom vašeg ponašanja u poslu. Kada je u pitanju finansijski i materijalni plan, tu krećemo od dana srede, 5. januar. Ova retrogradna Venera u aspektu od 60 stepeni prema poziciji Neptuna govori da, kao i u malopređašnjem ovom momentu gde je Neptun izazvao da se malo trgnete i da pogledate taj neki previše ličan pristup u vezi sa poslovanjem, ova Venera takođe u jednom trenutku opominje, tako što vam sve ono što ovde stvarate, sve što radite, ova Venera retrogradna, ona će napraviti neki oblik usporenja, napravit će neki oblik provere, dovešće vas u situaciju da malo zastanete, ali to sve zarad opet određenog kvaliteta, određene funkcionalnosti. U šestom astrološkom polju uvek je potrebno malo negde videti da li sve negde funkcioniše, a opet kroz taj datum 5. januar nešto kao i sa pozicijom na fizičkom planu gde vas je usporilo oko 11. tako oko 5. januara na finansijskom i na materijalnom planu shvatite da nije loše da se određene stvari malo uspore i provere iz mnogo razloga, i ekonomskih i nekih drugih, gde ne treba na kraju nekog procesa da shvatite da su se dogodili propusti. Oko 9. januara kroz ovu egzaktnu konjunkciju Sunca i ove retrogradne Venere, Sunce i kao vaš vladar, takođe se obistinjuju i potvrđuju sve te situacije koje su tražile da budete prosto malo fokusirani, koncentrisani, prosto ako je potrebno, bez obzira na neku vitalnost i na neku poletnost, vidjet ćete da ovde postoje opravdani razlozi zašto je već i sa 5. januarom bilo jasno da je potrebno imati neku vrstu
taktičnijeg ponašanja kada je u pitanju rad na kvalitetu, na vrednostima, na poštovanju nekih resursa, da ne bi bez veze potrošili neki materijal ili nešto uzalud. Sa datumom 29. januarom tranzitna Venera, koja je sada krenula direktnim hodom sa sve ovom pozicijom Marsa u prirodnom 6. astrološkom polju, odjedanput ste uhvatili neki, da kažemo, početak tog nekog ritma koji prošao je neke faze provera i testiranja i svakako ste ovdje i dalje obazrivi, i dalje sistematični, te poslovno-materijalne okolnosti sada idu ipak nekim stabilnim i proverenim putem i nemojte uopšte da sumnjate da li je i koliko je to bilo potrebno, jer se vidi da ste efikasniji. Vi znate po sopstvenom iskustvu da se tu desilo nešto zbog čega trebate da budete zadovoljni. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan, opet ćemo krenuti od te srede 5. januar i tog odnosa retrogradne Venere sa Neptunom. Ovo su trenuci u kojima bilo da je partner u pitanju ili vi u interakciji ili vi sami svako sa sobom sam ili u interakciji međusobnoj, primetit ćete da postoje one situacije zbog kojih ne trebate niti partneru da zamerate na nekim greškama ili na nekim drugačijem nekom stilu ponašanja. Taj uticaj Neptuna iz prirodnog 8. astrološkog polja na jedan vrlo čudan, iracionalan način dovodi vas i pojedinačno, ali i na zajedničkom planu da nešto se pokazuje kao nedovoljna funkcionalnost, nije nešto dovoljno ispravno, nije nešto možda dovoljno iskreno u nekom ili individualnom ili zajedničkom nastupu, tako da ovo se očekuje i od partnera tih lavova, ali i od samog lava, da prosto postoje momenti koji izgledaju kao neki prazan hod, kao nešto gde je bilo očekivano da se desi, pa prosto odjedanput iz nečega što je moglo da bude dešavanje nastane neka praznina. Sa datumom 9. januarom ova egzaktna konjunkcija Sunca i retrogradne Venere pokaže se otprilike koje su to situacije zbog kojih, barem što se vas lično tiče, bi trebalo da nekako pristupite sa otvorenijim i iskrenijim nekim stvarima. To su oni trenuci kada prosto i vi i partner možete da se iznenadite da je nastupila faza koja nije definisana i jasna, ali ide ka tome da ako vas partner nekako ne kritikuje, ako partnera, to su obično oni momenti u kojima kako ste se vi ponašali, tako se i partner sad može ponašati prema vama, pa se može desiti da vam zasmeta, kao što bi partneru zasmetala neka kritika i to baš tamo gde partner tek treba da nađe način i rešenje prvo za sebe, pa tek onda za oboje. Tako da ovde imamo trenutke u kojima, bar se od lavova očekuje da budu malo svesniji te situacije u kojoj nešto će morati drugačije da funkcioniše u tom nekom odnosu. A sve liči kao da je dosta tehnički, a ne možete ni na tom tehničkom planu baš da najbolje nađete način i neko rešenje za trenutnu situaciju. Od 29. januara, kada Venera kao kvalitet i kao vrednost i sinonim za nešto ljubavno, za nešto prijatno, kada krene direktnim hodom i sa sve ovom pozicijom Marsa u prirodnom 6. astrološkom polju, možemo reći da je nastupila faza u kojoj ćete i vi i partner prosto početi da prihvatate te neke nove navike i nove situacije, nove momente. Što se tiče zdravstvenog segmenta, tu izdvajamo 3 ključne pozicije. Prva se dešava u nedelju 16. januara, ova egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona, sve na kraju vašeg prirodnog polja zdravlja, funkcionalnosti i svega što negde jasno uvek pokazuje se kroz 6. astrološko polje da li nešto radi, da li funkcioniše, da li ima ispravnosti u nečemu ili ne. Ovaj moment kada možete da kažete da
ste nešto primetili, da ste nešto dijagnostikovali. Ovo je često moment kada odete na neki pregled, ali da se razumemo, ovo je onaj moment kada vi već znate da nešto nije u redu, pa idete onda da saznate nešto. Ovo je trenutak u kojem mogu da se događaju i važna ozdravljenja ako ste već imali neki zdravstveni proces koji je, naravno, zbog neke ozbiljne vaše samodiscipline na kraju dao rezultate zbog kojih zaista ste ponosni. Ovo je moment kada i drugim ljudima izuzetno pomažete da dođu do rešenja na zdravstvenom planu, ali ovo su i neki trenuci kada određeni lavovi su pokušavali da ipak nekako vide hoće li se nešto samo od sebe rešiti, pa onda na kraju dobijete dobijete napismeno na papiru da morate da proverite još neke nalaze. Uglavnom, ume malo lav sa ovakvim energijama da se nasekira. A datum 29. januar, ova egzaktna konjunkcija retrogradnog Merkura i Plutona, to je opet jedna od onih situacija, ako na vreme ste nešto radili, ovo je moment u kojem nalaz može da bude, da kažemo, negativan, ali isto tako ovo su opet oni trenuci u kojima ne vredi da se nešto panično ponašate ili da nešto ubrzano radite. Ovo je moment u kojem se očekuje da ipak prihvatite činjenicu. Nije baš tako možda lako tog trenutka, ali ćete jednostavno shvatiti da je glavna suština da ne brzate, da se ne nervirate, da se ne sekirate, zato što ovde ume lav da se malo unervozi. Poenta je u tome što ta nervoza odgovara tačno onom nekom delu u kojem ste sebe uveravali da ne trebate vi da koristite neku terapiju ili neki tretman, prekinuli ste neku proceduru mnogo ranije nego što je trebalo, tako da za neke lavove ovo je samo opomena da trebate na vreme da se vratite tamo gde ste stali pre 2-3 nedelje ili više nedelja unazad. I pozicija koja se dešava 30. januara, odnos između Sunca u kvadratu sa Uranom, ovo je upravo jedna situacija koja pokazuje, evo upravo iz ovog malopređašnjeg odnosa Merkura retrogradnog u konjunkciji sa Plutonom, ovo vas vraća preko uticaja Urana iz polja mudrosti i ozbiljnosti, stiže jedan impuls koji vas osvešćuje i vraća u neku ravnotežu, pogotovo za one lavove kojima je potrebno da priznaju neku grešku, da priznaju gde se pojavio neki disbalans i mislim da ćete ovo definitivno doživjeti kao jedno važno osvešćenje. Također ste ovde kroz ovakve uglove, pošto taj T kvadrat je izuzetno jedna moćna aspektura kada uzmemo u obzir i prirodu vašeg znaka kao treću tačku, slobodno računajte da ste ovde u prilici da imate važnu misiju kada nekome trebate da osvestite neophodnost nekog balansa i ravnoteže, prihvatanja nekih stvari i odgovornosti, prihvatanja nekih obaveza, opet s druge strane garanta da situacija može na kraju da izađe na dobro ako prosto prihvatite ravnotežu onoga što traži da se sa nečim suočite, a s druge strane i da prihvatite neke obaveze u vezi svega toga. Na kraju ovaj aspekt daje ipak jednu sigurnost. Samo je bitno da se taj aspekt nekako ne propusti, a vezan je kako za 16. tako i za ovaj 29. januar. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku lava. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Device i njihova mesečna januarska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, prvo ćemo reći da taj period od početka januara do 24. januara kao ta neka istaknutija celina vama aktivira poslovne procese kroz jedno stanje u kojem je jako bitno kako ste vi raspoloženi ili kakav je vaš taj neki suptilan, miran, jednostavan taj vid odnosa spram tih nekih poslovnih obaveza, u kojoj meri je on zapravo ispoljen. Da li on prelazi u neku vrstu ležernosti, pa onda i u neku vrstu prolongiranja određenih
događaja, napuštanja nekih obaveza, ili ćete jednostavno prihvatiti i navići i sebe, ali i druge ljude, da stil i način na koji radite, koji može izgledati tako sporo, previše jednostavno, ne izgledate kao da ste dovoljno aktivni nekim ljudima, ali vi prosto ne smete da potpadnete pod neki uticaj da tu budete nešto i u nekom zanosu i da vam se javi neki nazovimo kao adrenalin i polet, kada vi u to u stvari ne verujete. Vi ste možda samo bili u stanju da u jednom trenutku poverujete nekome u vezi toga kako treba postupati na poslovnom planu u takvom nekom periodu do 24. januara, ali ćete vrlo brzo shvatiti da ste vi to prosto uradili samo da bi nekome dali neku vrstu podrške, a priroda vašeg pravog odnosa prema poslu je takva da zadržite od početka januara do 24. više neki moment smirenosti, laganijeg ponašanja. Sve ćete vi raditi kako treba, ali prosto nema one brzine koju možda neko bi očekivao u tom periodu od vas. Period oko 11. januara je specifičan zato što vi u stvari tada, zbog odnosa Neptuna iz vašeg prirodnog polja harmonije i balansa i ravnoteže, spram te pozicije poslovanja koje traži ipak tu neku lakost, opuštenost, jednostavnost. To ne znači da ste vi neodgovorni, da vas je baš briga, nego prosto situacije će se nameštati tako da ćete vi na kraju upravo zbog takvog stila vašeg ponašanja drugim ljudima kompenzovati možda baš u ključnim momentima, ono kada neko previše brzo i intenzivno nešto radi. Priroda vašeg ponašanja i vaše prisutnosti, ako ste u nekim poslovima koji uključuju i druge ljude, pokazat će se da ste upravo vi adut i da ste vi ključni moment za sve one ljude koji prosto moraju negde da nađu određenu protivtežu onoj vrsti ponašanja na koju su vas nagovarali, pa su prosto shvatili da moraju malo da se smire i da odmore. Vi držite onaj ritam u kojem kada neko padne, poniženje je za te ljude da padnu ispod tog ritma, a padaće ispod onog ritma u kojem vi konstantno idete unapred, samo ne ni blizu tako brzo kako su vas možda u jednom trenutku, da kažemo, nekako nagovarali ili uslovljavali. Bitno je da ne podlegnete tom nekom pritisku, jer nećete biti funkcionalni ni za sebe, ni za druge ljude. Posle 24. januara poslovna energija prelazi u vaše prirodno polje budnosti, svesti, jasnoće. Tada se priroda vašeg impulsa budi na nivou koji i vama, naravno da tada mnogo više prija, ali konačno i drugi ljudi shvate da je to bila jedna faza, samo je trebalo da prepoznaju potrebu da odreagujete u prvih 24 dana januara na način na koji vama nešto prije i odgovara. To se često nekada izjednačava sa momentom u kojem neka devica hoće da stekne neku naviku, neki iskreni odnos prema obavezama koje ima u poslu. Što se tiče finansijskog i materijalnog plana, mi ćemo prvo tu da istaknemo datum sreda, 5. januar. Ova retrogradna Venera u aspektu od 60 stepeni spram pozicije Neptuna, Neptun sa uticajem iz prirodnog polja, ravnoteže, balansa, harmonije i nekih širih međuljudskih odnosa. Ovo je jedna vrsta uticaja koju ne možete ni blizu da racionalizujete, teško da i sami sa sobom možete da uspostavite tu vrstu odnosa, jer priroda vašeg bića traži definisanost, pa ćemo reći, vi imate neku podršku, da tako kažemo. Ta podrška se na nivou materializacije i kvaliteta ogleda upravo tamo gde neke stvari koje činite i koje radite, kao što su vas ovde ubrzavali, tako i ovde određene kvalitete mogu da previše ističu. Vi ste svesni da se određeni kvaliteti sa vaše strane dovode u tu neku istaknutu poziciju, da je to transparentno, ali ova retrogradna Venera traži moment u kome jeste i dalje u javnosti, ali tražite jednostavno da funkcionišete opuštenije i mirnije. Ova pozicija Neptuna nekad i pojačava taj kvalitet koji vi neminovno ispoljavate, ali osjećate zbog retrogradne Venere da to treba malo da se umiri, pa ćete prirodu ovog Neptuna upravo koristiti tako što, bez obzira na potrebe i na neke aktivnosti, vi uspevate na kraju da atmosferu
držite pod svojom kontrolom, iako može da bude malo naporno. Oko 9. januara određeni kvaliteti i vrednosti tu se dodatno pojačavaju i to je opet onaj trenutak u kome se vi ograđujete i govorite da ako neko prosto hoće da koristi i da živi nešto, a jasno naglašavate da situacija nije spremna za neku potpunu neku interakciju, za neku potpunu saradnju, vi prosto morate da se ogradite od nečega. Znači, materializacija i vrednosti nisu do kraja potpuni što se vas tiče, ali drugi ljudi prosto moraju da preuzmu odgovornost u vezi sa onim što razmenjuju sa vama, što prosto traže kao interakciju sa vama da bi se ostvarili i vi na fizičkom i na materijalnom planu i finansijskom isto kao i oni. Ali rekao bih da drugi ljudi žure. Trebalo bi da vas puste da određeni procesi bolje se odrade pre nego što nešto zaista bude u pravoj funkcionalnosti. Može i ovako, ali ograđujete se i govorite da nešto mora da se uradi da bi stvar bila potpuno ispravna. Sa 29. januarom, kada tranzitna Venera krene direktnim hodom iz ovog vašeg prirodnog 5. astrološkog polja sa sve ovom novopridošlom pozicijom Marsa, za koga smo malo pre rekli da je prosto takođe tražio jednu vrstu opuštenijeg ponašanja u poslu, ovde konačno je sa datumom prvo 24. a onda dodatno 29. kada i kvalitet i vrednost kreće, uzlaznom putanjom vi zapravo možete da kažete da je to ono iza čega sada stojite i čak mogu i da se vrednosti pojačaju, cena nečega je sada viša u odnosu na ono što vas je pratilo do 29. januara, tako da vrednosti i kvaliteti tada rastu, vi ste i prosto i malo se i ubrzali i dobili na nekoj živosti, samim tim automatski negde možemo da kažemo da se i drugi ljudi oko vas nekako osjećaju bolje kada vas vide u tom funkcionalnijem momentu, energičnijem. Na emotivnom i ljubavnom planu ovaj datum sreda, 5. januar, ova retrogradna Venera u sekstilu sa Neptunom govori da je priroda tih nekih emotivnih odnosa takva da je vama jasno da način na koji nešto činite i radite, vidite da partner ili ljudi sa kojima ste u interakciji vidite jednostavno da može da im prija način na koji sa njima funkcionišete, ali kao je malo pre i u poslu, priroda vašeg dešavanja u toj interakciji sa drugim ljudima je nekako nepotpuna. Ova pozicija Neptuna kroz odnos sa Venerom pomaže vam da zadržite pravo da funkcionišete na način u kojem i jasno je da negde nešto nedostaje i da fali, ali ne može vas niko ubrzati, ne želite ni vi, tako da u principu vi nesvesno diktirate ritam razvoja nekih dešavanja između vas i ljudi do kojih vam je stalo. Sa 9. januarom može se reći da i vi, a samim tim automatski ljudi oko vas primećuju da je situacija nekako energičnija. Sama priroda ove Venere retrogradna u vašem prirodnom 5. astrološkom polju, ona daje potencijal, ona daje i određena dešavanja, ali sa pozicijom sada ove konjunkcije sa Suncem, sama priroda vašeg bića sada je počela malo više da zrači. Međutim, aktivnosti su i dalje, da kažemo, svedene na nešto gde ćete se aktivirati onoliko koliko spontano osjećate. Da bi naravno, kada i sama pozicija Marsa 24. uđe u vaše prirodno polje budnosti, prirodno polje ljubavi, prirodno polje životne energije, a onda i sa 29. kada Venera krene direktnim hodom, primetit ćete da se prosto u vama dogodio taj trenutak zbog kojeg shvatate da su se određene okolnosti namestile same od sebe. Jednostavno, to su procesi u kojima device sigurno neće nešto pojačavati i požurivati u tim nekim međuljudskim odnosima.
zato što ne biste voljeli ni vama da tako negde neko nešto radi, tako da ovo je taj trenutak u kome svi vi koji imate neku bitnu i važnu devicu iz bilo kog odnosa, primetit ćete da je to trenutak kada ste dobili onu vrstu aktivnosti, kako negde inače i pamtite kvalitet odnosa sa tom nekom devicom kada je ona u svom elementu. Kada su u pitanju zdravstveni momenti, tu ćemo da izdvojimo 3 ključna trenutka. Prvi moment dolazi kroz 16. januar, ova egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona, sve na samom kraju vašeg prirodnog petog polja. To su oni trenuci kada baš zbog svega što smo ovde malo pre sada rekli, zbog onih trenutaka kada znate da nije vreme, a onda prosto nešto vam aktivira neku savest ili aktivira vam, javi vam se taj neki impuls koji jasno znate da je pre vremena. Vi u stvari preko ove konjunkcije koja se dešava 16. januara shvatate da dolazi neki trenutak koji treba da vas stavi u određenu situaciju kada zapravo ste spremni da funkcionišete. Ovo su oni momenti kada shvatite nije sad toliko strašno, ali ipak je malo preuranjeno. Ovo su situacije kada shvatite da ste prosto požurili. Ako ste pažljivi, ako niste, da kažemo, to ipak uradili negde pod nekom prisilom i to, nemojte dozvoliti da vas neko previše moli, da vas nagovara. Ako niste spremni za nešto, niste, ali krivit ćete i sebe, a i druge ljude. Znači što su vas nagovorili da neke stvari pokrenete pre nego što je vreme. To je tačno onaj trenutak kada neko nešto ne zna, nije siguran i ubeđuje vas da treba da krenete, a zna da vi to možete i da umete, međutim vi morate da ostanete principijelni i da se pokrenete u trenutku kada vi znate da je pravo vreme, jer tako nešto čuvate kada je vaše zdravlje u pitanju. Što se tiče datuma 29. januar, njega možemo slobodno da povežemo sa ovim malopređašnjim datumom 16. januarom. Merkur retrogradni će se naći na poziciji gde je bilo i Sunce. To su otprilike one situacije koje govore da čak i tada se vidi koliko moraju određene situacije negde još malo da budu strpljivije i sa vaše i sa strane znači drugih ljudi. Iako je i Venera i Mars ušla u vaše prirodno peto astrološko polje, za ovu poziciju ćemo reći da vi im zadržavate pravo da sami sebi odredite kada ćete nešto da učinite i da uradite. Možda i nije toliko sada, da kažemo, zdravstveno prikazano kao pritisak, kao oko 16. januara, ali zadržavate pravo da malo prolongirate određene događaje, jer tako držite kontrolu u svojim rukama. 30. januar, za taj aspekt bismo mogli da kažemo ovo Sunce u vašem prirodnom polju funkcionalnosti, sistematičnosti, to je prirodno polje suštine samoga vašeg znaka. Šesto astrološko polje kompatibilno je sa vašim uticajem. Odnos koji Uran pravi sa Suncem, koji dolazi iz vašeg prirodnog polja edukacije, obrazovanja i nekog višeg stila preko Urana, koji je više neka harizmatska i neka energija nekog dubljeg tipa. Prirodu ovog vašeg Sunca upravo dovodi u taj trenutak da znate kada je pravi moment za nešto. Sve što smo imali ovde kod devica kada je zdravlje u pitanju, sve to više vezano za neki tajming i nešto gde trebate da poslušate prirodu nekog svog instinkta ili nekih iskustava od ranije. Ne dozvolite jednostavno da vas određeni ljudi nagovaraju da nešto trebate da prekinete pre vremena ili da započnete pre vremena. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Device. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Vage i njihova mesečna januarska prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju,
Prvo ćemo da se osvrnemo na period od početka januara do 24. januara. U tom periodu poslovne energije su povezane sa komunikacijom, sa informacijama, sa dešavanjima koje vas stavljaju u aktivnost, kao što i vi ste u stanju da pokrenete i stavite druge ljude u taj komunikativni i taj sada svakako dinamičniji moment nego onaj koji vas je pratio tokom novembra i prve polovine decembra. Tako da sama vaša aktivnost je ono što i vama vraća neko zadovoljstvo i vraća vam neke motive i bolje razmišljate, bolje funkcionišete. Mi ćemo tu da istaknemo taj jedan jedini specifičan datum koji dolazi sa utorkom 11. januarom, odnos između planete Neptun koja dolazi iz polja koje možemo da povežemo sa poslovnim okolnostima, očekivanjima, nekom atmosferom, ali više kao uticaj koji stvara podstrek za sve one momente kada ljudi ne dovoljno veruju neki ishod. Mislim da vama oko tog 11. januara realno nije bila potrebna sada neka vrsta dodatnog podstreka, jer ste prirodno sa tom pozicijom Marsa u trećem astrološkom polju zbog svega što ste proživljavali u nekoj bliskoj, da kažemo, prošlosti prethodnog meseca i meseci unazad. Vi ćete u stvari samo preko tog odnosa oko 11. januara dobiti pojačanu neku aktivnost. Pokazat će se da ta pojačana aktivnost nije bez razloga, a to ćete otkriti posle 24. januara kada shvatite da priroda vašeg dešavanja od 24. januara pa da kažemo negde skoro do početka marta traži od vas opet jednu vrstu ponašanja, samo što sada ćete imati neku u toj zadnjoj nedelji januara imat ćete ne toliko sad taj neki otvoreni dinamizam i tu neku fizičku aktivnost tog nekog transparentnijeg tipa, nego ćete se tačno fokusirati na određene obaveze koje izgledaju kao da ste se opet primirili i vratili nekoj funkciji koja opet vuče u nešto zbog čega biste kao bili nezadovoljni. Ne, samo ste napravili fokus i malo se smirili posle 24. januara, a oko 11. januara vam se upravo pojačala ta snaga i ta volja koja će vam koristiti od 24. januara pa nadalje. Kada su u pitanju rezultati, kada je u pitanju materializacija i same financije, sreda, 5. januar, prvi moment na nebu gde ova tranzitna retrogradna Venera, inače i vaš vladar, u aspektu od 60 stepeni prema poziciji Neptuna, ovo zapravo govori da priroda onoga što vi stvarate i onoga što činite, vi ste jednostavno svesni. Neptun vam pomaže da u jednom trenutku na način koji ne kontrolišete, ali osjećate podršku da priroda onoga što stvarate i onoga što se dešava tu na nivou kvaliteta koji možete da postignete, vaga ima tu neku skromnost, nije do kraja naravno zadovoljna, ali ne dozvoljava ni sebi ni drugim ljudima da neko omalovaži neki njen trud i rad. Prosto funkcionisat ćete u interakciji sa drugim ljudima na tom fizičkom i materijalnom planu upravo onoliko koliko vas poštuju u vezi sa vašim kvalitetom. Nećete dozvoliti da vam neko napravi osjećaj neke niže vrednosti. Jednostavno sami vi već znate šta i koliko možete da napravite i u okvirima tih energija se i krećete sa ljudima kojima takva vrsta kvaliteta odgovara. Kome ne odgovara, jednostavno vi znate da niste vi tome doprineli, neko bira sam da li će da sarađuje sa vama na nivou rezultata koje ostvarujete. 9. januar je ono što vam poprilično dosta znači, zato što ste shvatili da niste podlegli određenim uticajima, nego je neko spustio svoje kriterijume, niste bili ucenjeni da morate da promenite nešto u svom načinu stvaranja ili neke materializacije, nego je neko se spustio na nivo onoga kako vi spontano nešto živite i radite, jer znate vrlo dobro da priroda određenog proizvoda, da ste prihvatili na određene više kriterijume, niti biste vi bili prirodni, spontani i opušteni u samom procesu realizacije, niti bi opet osoba koja vas vuče u taj neki viši kvalitet
ne bi opet bila zadovoljna tim momentom i zato je ovo trenutak u kome vi prosto shvatate da je neko se ipak spustio i odjedanput odgovara taj nivo kvaliteta i vrednosti koji je u početku bio kritikovan. 29. januar, trenutak kada tranzitna Venera kreće direktnim hodom, Mars, malo pomenuti vezano za poslovne okolnosti, ušao je u ta polja koja vam omogućavaju da se fokusirate, izgledate opet, kao što smo rekli malo pre, malo tiši, malo povučeniji, međutim, vi mnogo tom svojom fokusiranošću i nekim pojednostavljivanjem dobijate na većem izražaju i značajnijem kvalitetu nego kako su se okolnosti događale na samom početku januara meseca. Kada je u pitanju emotivni ljubavni plan, ta sreda, 5. januar i taj odnos retrogradne Venere sa Neptunom stvara situaciju u kojoj opet vage u međuljudskim odnosima imaju svest o tome da ne dovoljno pariraju nečemu što je možda okolnost negde oko njih. Osjeća se malo blaga nelagoda, pogotovo ako vam neko zameri i direktno vam ukaže na neku povučenost ili na neku nedovoljnu aktivnost. Imajte obzira vi koji ste u interakciji sa ljudima rođenim u znaku vage, koliko može da ih povredi neka kritika zato što prosto mislite da moraju bolje. Ovo je trenutak u kome se vage ne prisiljavaju. Nije nekako fair da ih u takvim trenucima pojačavate kada jasno vidite koliko mogu da pruže spontano iz sebe. Sa datumom 9. januarom ovo je neka vrsta ravnoteže i neki oblik zahvalnosti i samih vaga prema osobama s kojima dolaze u kontakt i te osobe oko vas su prosto prihvatile tu neku vrstu ravnoteže odnosa. Vidi se da vage moraju da na emotivnom i ljubavnom planu procesuiraju neke događaje koji nisu vezani samo za odnose sa drugim ljudima, nego to je nešto što vaga mora sama da procesuira u sebi. Da bi kada se pojavi datum 29. januar i kada Venera krene direktnim hodom, Mars ulazi u to vaše takođe prirodno polje duše, emocije, osjećanja, priroda, svih tih nekih procesa, bilo da ste ih bili svesni ili da su one kao nesvesni faktor stvarali zapravo tu neku osetljivost i neku nelagodu i nedostatak samopouzdanja. Sa ovakve dve pozicije, ulazak Marsa u polje duše i direktna Venera u vašem polju tih emotivnih i suptilnih stanja daje nešto što pokazuje se da će vage da živnu, da će na ličnom unutrašnjem planu biti sigurnije, samim tim automatski delujete nekako prisutnije. Sve u svemu, nemojte ovo, sve što je sada rečeno, da doživite kao da ste u nekoj fazi koja nije povoljna, to je prosto proces koji mora da se ispoštuje da bi određene stvari koje dolaze sa periodom, pogotovo posle 5. 6. marta zaista nosile pravi kvalitet kako unutar vas samih, prema vama samima, tako i u interakciji sa ljudima do kojih vam je stalo. Što se tiče zdravstvenog segmenta, izdvajamo 3 pozicije kao i kod ostalih astroloških znakova. Ova nedelja, 16. januar, je ova egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona. Sunce kao simbol svesti i budnosti, Pluton uvek kao u simbolici transformacije i nekih dubinskih procesa, sve na kraju polje vaše duše. To opet dosta zavisi od nekih okolnosti, situacija koje su vas pratile nedeljama ili malo duže iza vas. Dosta zavisi od toga kakvim ste ljudima okruženi, zato što ovo može da prođe kao jedan izuzetno značajan proces koji govori o važnom ozdravljenju i podizanju vaše životne energije na neki viši nivo, ali ume da bude i situacija kada se neke vage ozbiljno pokolebaju i osete neku tako slabost i taj nedostatak samopouzdanja, osjećaj da trebate nekako se sakrijete, da se nešto povučete. Ovo stvara inhibiciju. Zato se potrudite da sami procenite u periodu oko 16. januara da li ste za međuljudske odnose ili trebate malo da budete u tom periodu više okrenuti nekim privatnim dešavanjima i malo dalje od očiju javnosti.
29. januar ponavlja se konjukcija sa energijom Plutona na kraju tog vašeg prirodnog polja duše i tih sentimentalnih, tih osjetljivih stvari. Ovoga puta način i same vaše komunikacije, ali i same vaše misli, ono što ne izgovarate direktno, sve je to važno da znate, te misli, te informacije koje izgovarate ili informacije koje dobijate ili onaj trenutak kada čitate po reakcijama drugih ljudi šta vam ko, da kažemo, nekako misli, sve su to stvari zbog kojih vage također isto treba da se prečuvaju, kao i u periodu oko 16. januara. Vaš zdravstveni plan direktno zavisi od toga kakvu vrstu odnosa ljudi ostvaraju sa vama. Ako prosto počnete da primećujete da je priroda odnosa nekako tenzična, napeta, neiskrena, to su situacije koje mogu poprilično da vas uznemire, iako sve izgleda kao da možete da istrpite, međutim, shvatate da provodite vreme u atmosferi koja posle izaziva vam nemirne snove, izaziva vam neku nelagodu, ne osjećate se prijatno, drugi ljudi komentarišu da je priroda vašeg ponašanja, da nekako osjećate jednostavno posle i shvatate da ste se nekako ozračili, da tako kažemo, nekim događajima, samo zato što niste imali hrabrosti da ustanete i da ako treba napravite čak i neki izgovor, samo da se sklonite od atmosfere koju trpite, a ne prija vam. I datum 30. januar, odnos između pozicije Sunca i Urana, Sunce koje je u vašem polju budnosti, u vašem polju svesti, u aspektu Urana, u aspektu spram Urana, aspektu 90 stepeni koji dolazi iz vašeg prirodnog polja iskušenja i transformacije. Evo ga jedan trenutak koji može da bude neki signal pre vremena, kao što ste i ovde bili u stanju preko 16. i 29. januara da određene stvari, da kažemo, nekako trpite, možda ne u potpunosti, ali opet ne dovoljno rano ste prekinuli nešto da biste se spasili. Sunce u kvadratu sa Uranom daje tako jake impulse da čim ste počeli najmanji signal nečega neprijatnog da osjećate, u stanju ste da se presaberete i sačuvate se od nekih izbora dešavanja koji bi vas opet psihički uznemirili i nekako energetski bi se loše osjećali. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Vage. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Škorpiona i njihova mesečna januarska prognoza. Krećemo prvo sa poslovnim delom. Period od početka januara do 24. januara je period gde se poslovna energija fokusira na neke obične, praktične stvari, nešto što ne može da bude složeno, ne može da bude komplikovano. Nezgodno je kad se nešto bespotrebno prolongira, što se u par koraka rešava. Ključna situacija se dešava onog momenta kada Škorpioni prosto namerno preskaču, pa onda posle žure, pa onda posle shvataju da u stvari nisu mogli da prihvate činjenicu da nešto rade u tako pojednostavljenom obliku, jer na izgled to sve ispada na kraju da će to biti onda previše prosto, da će biti previše nešto jednostavno. Ne verujete u moć sabiranja tih nekih događaja koji vam se nude u pojednostavljenom obliku, na kraju daju konačnu sliku, pa kao da Škorpion ne vidi konačnu sliku i zato je taj ključni trenutak onaj u kojem shvatate da ne trebate da preskačete, da živite nešto, iako to izgleda kao da radite ono što se kaže levom rukom, pa opet uspevate da sve to završite. Ne podcenjujte jednostavnost obaveza koje, ako se nagomilaju, posle se teško organizuju. 11. januar je datum koji se jedini istakao kao specifičnost u vidu nekog aspekta
tranzitna pozicija planete koja je vezana za posao u odnosu sa Neptunom koji dolazi iz vašeg prirodnog polja budnosti i svesti, daje vam oko tog 11. januara tu vrstu prisebnosti koja poništava to nešto zbog čega malo se osjećate omalovaženo ili nedovoljno funkcionalno u odnosu na prirodu sposobnosti vašeg znaka, čime bi trebalo da se pozabavite. Ključna stvar je ne podcenjujte obaveze koje vam dolaze i to sa pristojnim razmakom zaista ne smete da imate izgovor za neka prolongiranja. To ćete pogotovo možda na teži način shvatiti kada vidite ipak da se puno toga nagomilalo. Jednostavno gledajte da shvatite suštinu onoga što vam dolazi iz momenta u moment. Sve to na kraju može da se sklopi u neki jako bitan događaj koji nastaje posle 24. januara kada planeta posla ulazi u polje upravo malo dinamičnije suštine, već malo bolje organizovanije suštine. Vi mislima i nekom svojom energijom ulazite u suštinu, znači nekih budućih događaja. To je onaj trenutak koji je verovatno Škorpionima falio, on nastaje od 24. januara, tako da veći deo januara meseca pokušajte da budete odgovorni prema obavezama koje vam stižu. Što se tiče finansijskog i materijalnog plana i samih rezultata koji u ovom periodu se događaju, oko 5. januara sreda je u pitanju retrogradna Venera u odnosu sa Neptunom. Sve to u odnosu na vaš znak jasno pokazuje da je priroda vrednosti i kvaliteta realno ostvariva. Problem je što ta retrogradna Venera, kao i kod ostalih astroloških znakova, izaziva upravo ono što smo malo pre pričali kada smo govorili o samoj poziciji Marsa, da sam taj kvalitet i vrednost zbog retrogradne Venere nije toliko, da kažemo sada, ne mora nešto da bude u fokusu, nije nešto u toliko nekom tom primarnom, značajnom nekom zadatku, nego može lagano, može opuštenije. Poenta je u tome što priroda ovakve Venere sa ovakvom pozicijom Marsa zapravo vas dovodi do tog nekog stanja da istina je da to izgleda kao da se kriterijumi jednostavno smanjuju, da shvatate da je bolje da se možda malo nešto tu jače desi, pa ćete se onda i vi aktivirati, ali isti je vid saveta kao i sa pozicijom posla, tako i sa pozicijom materializacije. Ne prolongirajte te neke stvari koje trebate da završite. One su po svojoj suštini pojednostavljene. Čak ćete se iznenaditi baš kroz datum 9. januar, egzaktna konjunkcija Sunca i ove retrogradne Venere, da se uspeo dogoditi moment kvaliteta i moment vrednosti, ali to su one situacije u kojima ta neka presabiranja dolaze na način kad se najmanje nadamo, da bi sa datumom 29. januarom, jeste da je sam kraj meseca, planeta Mars je ušla u to već neko dinamičnije stanje u kojem informacije i sa vaše strane dolaze do drugih ljudi i obratno od drugih ljudi do vas. Postoji interakcija, postoji taj moment u kojem sada ulazite u fazu koja svakako će davati rezultate. To su mnogo bolji rezultati nego oni koji su prikazani na početku januara meseca. Međutim, ti rezultati će biti nešto što će vas mnogo više usrećiti. Bićete sa sobom u boljem odnosu, ali u interakciji sa drugim ljudima također ćete biti u boljoj relaciji ako ne zanemarite tu prvu polovinu meseca ili prve 3 nedelje januara meseca. Kada je u pitanju emotivni i ljubavni plan, taj datum sreda, 5. januar i odnos retrogradne Venere sa Neptunom jasno pokazuje da je kroz neku vašu komunikaciju, kroz interakciju, prvo vas samih sa sobom, pojavila se ta neka blaga, neka lenjost. Ona uopšte ne guši i uopšte vašu pravu prirodu
bića postoji neki, da kažemo, šarm, postoji neki kvalitet, postoji nešto zbog čega vi i dalje ostvarujete interakciju sa drugim ljudima, ali je priroda vašeg bića malo, da kažemo tako, lenja, vuče ka tome da postane pasivna, da se neke stvari preskoče, zaboravite da kažete nešto vašem partneru, zaboravite da nešto uradite, ali ova priroda Neptuna u toj kombinaciji sa Venerom vam omogući onda da se nešto prisetite, da se ispravite, ali shvatate jednostavno da nešto tu nedostaje. Jedan od razloga je i sama pozicija Marsa koja poprilično uprošćava u tom periodu te neke događaje. Kad se desi datum nedelja 9. januar i ova egzaktna konjunkcija Sunca i retrogradne Venere, poprave se, da tako kažemo, događaji, negde prvo u prirodi vašeg unutrašnjeg intelektualnog, mentalnog momenta, poprave se, malo se tu negde otraznite, dobijete neki motiv, ali sa datumom 29. januarom možemo reći tek da se vraćate u tu neku motivisanost, u nešto zbog čega možemo slobodno da kažemo za nešto biste i našli razlog šta je to što je pokrenulo odnos između vas i ljudi koji su vam dragi, koji nisu bili zapostavljeni baš toliko, ali ne možete a da ne osjetite razliku između nekog momenta tokom prve polovine januara meseca i onoga što se na samom kraju januara meseca dešava. Jednostavno, neki procesi su morali da vas uspore. Bitno je da vi ne dozvolite da stvari odu previše u neku, da kažemo, neodgovornost odnosa sa ljudima koji vam znače. I kada je u pitanju zdravstveni segment, datum 16. januar i ova egzaktna konjunkcija Sunca sa Plutonom na samom kraju vašeg prirodnog polja inteligencije, govora i komunikacije, ja bih za ovaj aspekt rekao baš u vezi svega ovoga što smo malo pre pričali o toj nekoj ležernosti i nekim situacijama kada kriterijumi padaju, ovo može da bude, iako se to dešava oko 16. januara, to može da bude mehanizam preko kojeg zapravo shvatate kako trebate u nekom trenutku da shvatite ili da razumete neke stvari, znači koje su vas upravo možda zbog neke ležernosti dovele dotle da ovde ozbiljno pojačate neke kriterijume. Ovo je moment kada se svaka škorpija otrezni, trgne se i shvati da može preventivno da reaguje. Istina da ovde postoje i neke stvari koje vas mogu malo zabrinuti, ali to su one situacije u kojima nešto se dešava u 5 do 12, neće doći do određenih stvari koje bi mogle na zdravstvenom planu da naprave problem. U svakom slučaju ovo je jedna vrsta reorganizacije koju škorpioni na malo strožiji način naprave sami sa sobom, ali neretko mogu i drugim ljudima da posluže kao primer šta i kako, znači, treba da se čini da ne bi došlo do nekih problema. Sa datumom 29. januarom ista je, da kažemo, situacija u pitanju kada je Pluton akter u celoj toj priči, ovoga puta retrogradni Merkur u egzaktnoj konjunkciji sa Plutonom, sve na kraju tog vašeg prirodnog polja inteligencije. Tu otprilike opet shvatate koliko misli i koliko određena stanja, bez obzira što ona mogu biti i sudbinski uticaj i neki podsvesni uticaj, ali ovo je taj trenutak kada škorpioni shvataju da bez obzira na određenu slabost, na određenu usporenost, postoji mehanizam kojim vi ovde u stvari kao da shvatate kako da pojačate svoju volju, kako da u situacijama kada izgleda kao da ništa ne možete da uradite, vi ipak možete da se izdignete iznad situacije i ovaj aspekt dolazi malo, da kažemo, kasno, ali će u nekim budućim situacijama biti koristan kada vam se pojave stanja u kojima ne znate kako da izađete iz okvira nekog dešavanja, a najviše je ovde škorpione nešto vuklo u neku lenjost, u nešto gde ste možda bili u stanju da, znači, prosto, znači, pokažete koliko ste zakazali u vezi sa nekom odgovornošću, u vezi sa nekim stvarima, ali sve to vuklo u neku uspavanost, tako da kako 16. tako i 29. januar su važno iskustvo i nauk za situacije kako se ponašati u nekim
narednim momentima kada tako nešto vas vuče da izgledate kao da nemate šta da učinite, da uradite, ali ta će baš uspeti u odnosu relacija 16. kao i 29. januar da vas nešto podsjeti na to da ste vi već neku sličnu situaciju poput te imali. I datum 30. januar odnos između pozicije Sunca i pozicije Urana. Sunce u prirodnom polju, emocija, osjećanja i duševnih stanja, Uran u prirodnom polju ravnoteže, balansa i harmonije. Ovo je upravo taj mehanizam koji će vam pomoći da se prisetite kako da se probudite i kako da u jednom trenutku prepoznate situaciju koja vas vuče, da u jednom trenutku postanete deo nekog procesa u kojem, kao što ste imali tokom januara meseca, momenta da se samo tako prepustite, ovaj odnos je u stvari mehanizam koji na kraju meseca pokazuje da ćete umeti da nađete način koji bi vam na zdravstvenom planu omogućio da neke stvari nepotrebno tako ne prolongirate. Nije se ništa značajno desilo zbog čega bi trebalo da budete mnogo zabrinuti, ali uspećete gotovo iz nekih, nazovimo tako, i bezazlenih pozicija da izvučete neko jako važno iskustvo za buduće dešavanje vezano za zdravstveni plan. A to je otprilike moment kada prosto znate kada možete da prekinete ono što izgleda kao da neminovno mora da se tako dešava. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Škorpije. I stižemo do posljednjeg znaka za današnju emisiju. U pitanju su osobe rođene u znaku Strelca i njihova mesečna januarska prognoza. Kada je u pitanju poslovni plan, situaciju ćemo kao i kod ostalih astroloških znakova podeliti na period od početka januara do 24. januara kao prva faza i faza koja dolazi od 24. januara pa do kraja januara meseca, mada traje zapravo sve do početka marta, ta neka nova faza, ali to već zadire u narednu mesečnu prognozu. Tako da ovih prvih 24 dana januara, gde je tranzitna pozicija planete posla, volje, snage i upornosti baš u vašem prvom astrološkom polju daje mogućnost da se priroda vaše energije i da se priroda vaših aktivnosti ponekad poveže sa stvarima koje su deo neke vaše zamisli, neke vaše ideje, a nekad se dešava i da priroda ljudi rođenih u znaku Strelca osjeti da samo treba da prati određeni impuls, pa kuda vas to negde odvede. Imate taj jedan avanturistički deo momenta u poslu u kome ne robujete nekom planu i nekoj suštini kojoj težite, nego puštate, ali imate i trenutke kada ovakve pozicije možete da živite kao upravo priliku da se istaknete u vezi sa stvarima koje vama baš znače, iako je to nešto i lično i subjektivno. Ovo su oni trenuci kada priroda ljudi rođenih u znaku Strelca u interakciji sa drugim ljudima, u ovom slučaju na poslovnom planu, Strelac zna da je to moment koji, bez obzira što ističe vas u prvom planu, vi znate da tog trenutka to ipak i drugim ljudima može da koristi kao poletni moment, kao pojačan neki taj voljni moment. Sigurno to i na kolektivnom planu može u poslu itekako da znači. Malo te ne postajete, malo da kažemo lider, osoba koja zadaje ritam tim nekim poslovnim događajima. Oko 11. januara, kada se zapravo desi samo jedna aspektura spram te pozicije Marsa, pozicija Neptuna iz vašeg prirodnog polja, tih nekih suptilnih, duševnih i emotivnih stanja, napravi spram te pozicije volje i snage i upornosti jedan aspekt koji neke strelčeve uspori, a nekim strelčevima upravo da taj neki polet. I jedna i druga varijanta je ono što nekako nije baš poželjno, nije baš strelac sretan, to sazna ranije ili kasnije. Oko 11. januara taj poletni moment može da stvori
nešto zbog čega je priroda Strelca malo, da kažemo, preterala u vezi sa određenim događajima, ako je uspelo to da vas ponese. A ako vas nešto uspori, opet shvatate u jednom trenutku da vas to vuče u nešto zbog čega ni sami ne znate što vas je prosto nešto odjedan put tako prekinulo u vezi sa nekim nadahnućem, sa nekim impulsom. Tako da samo bih rekao da se oko 11. januara pripremite da na poslovnom planu vidite da se malo simbolika tog vašeg ponašanja, da se bioritam, nešto se čudno dešava sa bioritmom, imate faze da naglo krenete pa da naglo nešto usporite, to su trenuci u kojima nešto zapravo stvara neku vrstu interakcije sa vama. To je ono što strelčeve nekad ume malo da zbuni. To su okolnosti gde vi samo trebate da shvatite da to što vas nešto ometa, ubrzava ili usporava, to su okolnosti koje ćete kasnije shvatiti da su vam bitne i važne, zato što baš u trenucima kada mnogo nešto usporite ili kada se mnogo ubrzate, kasnije će doći taj moment koji uvek može da vam pokaže da i vama može da se desi da neke stvari izađu, znači iz nekog domena kontrole, a za strelčeve je specifično to da prirodu svoje energije ponekada doživljavaju kao neku neprikosnovenu energiju koju ništa ne može da omete i da ništa da vas spreči da nešto uradite. Ovo vam prosto daje samo jedan signal da se malo nekako otreznite, bez obzira da li ste bili previše usporeni pa vas ubrza ili možda dodatno uspori, ili ako ste već bili u nekom ritmu da vas možda vrati malo najbolje kada ste u nekom svom prirodnom ritmu dinamizma, pa vas oko 11. januara nešto malo vrati u neko prisebnije i trezvenije stanje u odnosu na ono gde vas je možda, da kažemo, neka vrsta nadahnuća jako povukla. Kada je u pitanju finansijski i materijalni plan, sa sredom 5. januarom ova pozicija retrogradne Venere u sekstilu sa Neptunom, sve iz vašeg prirodnog drugog astrološkog polja, taj uticaj Venere je tipa u kojem strelac i bez uticaja Neptuna je svestan da treba da se vrednosti i ti kriterijumi sa kojima funkcionišete na materijalnom planu, vi imate dovoljno svesti da shvatite da su ti kriterijumi takvi da bolje od toga trenutno ne možete, trenutno su resursi, trenutno su kvaliteti takvi kakvi jesu i oni će inače takvi i ostati sve do početka marta meseca, tako da je najbolje da ova pozicija Neptuna, koju naravno teško da možete da je definišete i da je locirate, ona može da napravi s jedne strane malo i problem strelčevima, zato što strelac koji se malo nasekira ili ne može da prihvati trenutnu neku finansijsku ili materijalnu situaciju kao ne baš tako, da kažemo, ravnu prirodi vašeg potencijala, ovo ume da neke strelčeve zabrine, ali ovo upravo može i nekim strelčevima puno da pomogne kada su u pitanju stvari u kojima realno trebate da sagledate situaciju i da se nekako smirite i budete spokojniji. Mars u ovoj kombinaciji sa ovakvom Venerom sigurno neće vam dozvoliti isto kao iz pozitivnog ugla uticaja Neptuna na ovu retrogradnu Veneru da vi sada sa ovakvom pozicijom nećete pokušati, znači ipak će vam Mars omogućiti da pokušate da napravite nešto kreativno, da od onoga što imate napravite ipak neku funkcionalnost. Naravno da ste svesni i vi i drugi ljudi oko vas da to može daleko, da kažemo, funkcionalnije. Međutim, upravo na ovom testu ovakve Venere u vašem prirodnom drugom astrološkom polju će se prepoznati budući neki kvalitet, jer ako ovo pocenite, to znači da onda ne poštujete bazične vrednosti na kojima su kasnije. Ako ovde u ovom periodu to poštujete, kasnije okolnosti su daleko stabilnije. Kada se pojavi datum nedelja 9. januar, ova egzaktna konjunkcija Sunca i retrogradne Venere daje upravo onim strelčevima i koji
da kažemo, su bili malo i poljuljani u vezi sa vrednostima koje se tu ostvaruju, ali i onim strelčevima koji su prihvatili realnost situacije takva kakva jeste. Ovo je taj moment u kome kombinacija vaše volje i kombinacija okolnosti takve kakve jesu daje jednu vrstu igre, prihvatanja situacije i to je taj trenutak kada možemo reći da se kod strelčeva i kod ovih, da kažemo, malo konstruktivnijih, otvorenijih i ovih malo introvertnijih, pasivnijih događa taj, da kažemo, lagani moment preko kojeg će sa datumom 29. januarom kada tranzitna Venera, ali i ovaj Mars koji je ušao u međuvremenu 24. januara u vaše prirodno drugo astrološko polje, pokrenut će se neki događaj, mnogo će te lakše sačekati kraj januara meseca ako početak meseca ne doživljavate tako kao da je to sada nešto mnogo problematično i nešto zabrinjavajuće. Vidjet ćete koliko sam kraj januara meseca, posljednja nedelja, daje upravo trenutke koji jasno govore da ćete korak po korak tokom celog februara meseca i sa početkom marta shvatiti da su to u stvari neke situacije u kojima vi ne proveravate samo na fizičkom i na materijalnom planu svoje trenutne mogućnosti i kvalitete, već proveravate jednostavno i neku vrstu vašeg ličnog novog odnosa, znači sami sprem sebe. Što se tiče emotivne i ljubavne energije, istaći ćemo prvo ovaj datum sreda, 5. januar. Ova retrogradna Venera u prirodnom drugom astrološkom polju je u stvari ona mera gde prvo koliko sebe uspete da poštujete i, da kažemo, prihvatite u nekom izdanju takvo kako trenutno jeste, toliko će vas i drugi ljudi prihvatiti. Činjenica je da možda tamo gde vi ipak sebe prihvatite, a ljudi vas u takvom izdanju ne prihvate jer očekuju od vas više, vi ćete jednostavno morati da shvatite da je vaš lični odnos bitniji i važniji. Nećete sigurno, ako ste uspeli da ipak nekako tu prihvatite sebe, nećete jednostavno stvarati neku lažnu sliku o sebi, niti se truditi da se nekome dopadnete ko jednostavno ne bude bio zadovoljan nekom vrstom odnosa sa vama, prosto možda će sačekati neki bolji trenutak da budete prosto u nekom boljem izdanju, ali strelac ne bi trebao da kažemo, uveseljava druge ili da pravi atmosferu tako samo da bi nešto izgledalo kao neki optimalan odnos, nešto što je funkcionalno. Znači, strelčevi će biti malo pasivni, bit će malo introvertniji, ali ne znači da su nepodnošljivi i da sa strelčevima ne može da se funkcioniše. Oko 9. januara, upravo koliko je strelac sam sa sobom, da kažemo, priznao sebi tu neku funkcionalnost takva kakva jeste, sunce će ne samo strelca, nego i ljude oko strelca tu negde predočiti neku malo drugačiju sliku u vezi sa onim što strelac trenutno proživljava kao neki malo prizemljeniji, malo neki ipak i privatniji proces, trenutak u kome sigurno se događa određena vrsta kultivacije energije unutar samog strelca, stvaranje nekih bazičnih, nekih vrednosti. Nekad se to dešava i na podsvesnom planu, nekad je vama potpuno jasno koja vrsta sistematizacije se tu dešava kao uspostavljanje nekih novih kriterijuma vrednosti unutar vas samih, jer da bi uopšte nastavili kvalitetno kasnije da se razvijate, vi morate pokazati taj kriterijum vrednosti bez obzira da li se to nekome dopadalo ili ne, da bi sa datumom 29. januarom kada Venera krene direktnim hodom, sa sve ovom pozicijom Marsa u drugom astrološkom polju svaki strelac pokazao svaki strelac zapravo pokazao tu neku drugačiju sliku sebe, drugačiji vid ponašanja. Sve je to još uvek dosta ovako prizemljeno, ne može niko da kaže da je priroda ljudi rođenih u znaku strelca tu negde nametljiva. Strelac je poprilično povučen tu i funkcioniše u nekom skromnom ambijentu, ali se pokazuje i nazire drugačija
vrsta ponašanja, drugačija vrsta kriterijuma i to je taj neki emotivni, ljubavni, bazični neki moment, preko toga se vidi šta strelcu znači, šta strelcu odgovara, šta mu prija. I kada je u pitanju zdravstveni segment, tu prvo ćemo da istaknemo datum nedelja 16. januar, ova egzaktna konjunkcija Sunca i Plutona u odnosu na vaš znak, sam kraj vašeg drugog astrološkog polja, to opisuje pre svega vaše telo, opisuje vašu neposrednu okolinu, opisuje hranu koju jedete. Ovo je signal za neke strelčeve, nekad iznenadni, a nekad zaista iznenadni signal, a nekada i nešto što mogli ste i da naslutite da ćete u jednom trenutku morati nešto u prirodi vašeg odnosa spram vašeg tela, u prirodi vašeg odnosa prema nekoj bliskoj okolini, da povedete računa, da kažemo, o osnovnim elementarnim stvarima, znači zbog kojih nekada zdravlje takako može da bude ugroženo. Znači, mogli bismo da kažemo da je strelac spreman da nešto raščisti, da ovaj moment kada strelac podiže kriterijume i po pitanju higijene i po pitanju ispravnosti nečega, tako da imaćete jedno otrežnjenje. Ponekada dolazi i kroz neke bolne procese, pa tad shvatite da ste išli linijom manjeg otpora sve dok vas ne zaboli, što je još uvek, da kažemo, mehanizam koji se mnogim ljudima dešava, a nekad ćete jednostavno naglo shvatiti da morate radikalno tog trenutka kad ste stekli neki uvid da promenite nešto jer ste svesni, sada ste svesni, do tog trenutka niste bili svesni da to može ugroziti vaše zdravlje. Grlo vam je dosta, da kažemo, izraženo u tom periodu, skloni ste nekim gnojnim anginama. Što se tiče pozicije koja dolazi sa 29. januarom, na istoj toj poziciji koja je povezana sa vašim fizičkim telom i neposrednom okolinom, retrogradni Merkur pokazuje da priroda tih vaših namera ne ide baš tako lako. Sunce jeste oko 16. januara osvestilo neku problematiku, ali retrogradni Merkur u konjunkciji sa Plutonom pokazuje da neke navike ne možete baš tako da iskorenite, ali postajete, slobodno možemo da kažemo, gadljivi u vezi sa nečim, ili počinjete da shvatate da ono što ste činili i radili nikako nije ispravno i da je to možda zaista problematično i moglo bi vrlo brzo da postane problematično da se nije dogodio možda 16. januar. A sa datumom 30. januarom odnos koji se dešava između Sunca i Urana, Sunce u vašem polju inteligencije, govora, komunikacije, ali isto tako jako dobrog zapažanja događaja koji se odvijaju oko vas, i Uran iz prirodnog 6. astrološkog polja, a to možemo opet povezati sa zdravljem, sa funkcionalnošću, ali Uran dolazi kao jedna vrsta uticaja kojeg strelčevi prosto onako prepoznaju kao neku pojačanu volju. Ovo je trenutak kada Sunce u aspektu, doduše izazovnog tipa, pokazuje strelčevima da se neka nova mentalna konstrukcija, novi stil ponašanja mora i može, ali i mora. Znači, vidite vi da može, ali treba vama i to da ipak malo iskontrolišete te neke trenutke. Ovaj Uran na nivou te neke volje pokazuje vam da možete da uđete u tu neku drugačiju, da kažemo slobodno možemo reći, kao neku drugačiju psihologiju. Ništa nije toliko, da kažemo, u tom trenutku više alarmantno. Dobili ste dva momenta upozorenja oko 16. i 29. Mislim da su ona sasvim dovoljna da ovde prosto prihvatite drugačiji pogled na stvari, ali da to vremenom ozbiljno pređe u naviku da vam se neke stvari više ne ponavljaju. Ovo je bila mesečna januarska prognoza za sve osobe rođene u znaku Strelca i sa Strelicom završavamo današnju emisiju. Hteo bih samo na kraju da vam u ime i tehničke ekipe i u moje ime čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike i da se gledamo i u novoj 2022. godini sa mnogo izazova u konstruktivnom smislu. Ima puno toga što će se dešavati u 2022. godini,
tako da to ćete već negde imati i priliku da i sami shvatite kroz godišnje prognoze za svaki astrološki znak koje su u trenutku kada sad snimamo ovu emisiju, sad u fazi izrade, ali na kraju 2021. i početkom 2022. moći ćete da se preko godišnjih prognoza polako negde uputite u nekom, ipak da kažemo tako, u nekoj pristojnoj definisanosti šta nas očekuje kroz 2022. godinu, ali ćemo to svakako iz nedelje u nedelju raditi i kroz praktični, i kroz duhovni plan, tako da je godišnja prognoza samo nešto što vam daje neku skicu i daje vam neki okvir, znači ka čemu, ka kakvim zadacima i na duhovnom i na praktičnom planu idemo. Još jednom pozdrav za sve vas koji ste nas pratili i gledali, prijatno i svako dobro.